ispred moje jahte na molu bilo 1500 ljudi koji gledaju šta se dešava te večer. A ko je dolazio sve to na jahtu? Ma, to je... Beckham, Sean Connery. Pa ne, vidi, sad treba budem fascinirani time što je on Beckham ova. Ja sam Boban Petrović. Kapiraš, ja sam tako živeo. A tad smo baš bili u nemilosti. Srbi krivi za sve, jer evo on ga. Kakav Abramović i ovi posle oligarci. Ja sam taj oligar bio u startu, prvi, koji je ugovarao sa Železarom direktno prodaju čelika. Krene general da se skida. Ja rekao, sad će da me karaju za ovaj čelik. On kaže, skinite se, idemo da plivamo. Gledam ja onaj bazen, skoro crna voda. Neću čelik, spasite me odavde. Suma sumarom, za dve godine ja... krknem lovu. Ko je to lova? Pa, ako ti baš interesuje, evo, 390 miliona. Sa tim sam otišao i penzionisao se. Lova koja je dolazila mi je omogućavala da pravim ljude srećnim. Tony Ibisi, recimo, je već legendarna neka moj doživlje, gde sam grunuo 300 i nešto hiljada dolara za račun, da bi cela diskoteka u kojoj je bilo 4,5-5 hiljada ljudi dobila po čašu Dom Perignona. Na tim mojim nekim partijima sam ja merio nogi, duge nogi, i one koje pobedi posle... Šta su bile nagrade tada? Pa ta koja pobedi na glavnom takmičenju posle svih eliminacionih takmičenja, Ferrari. Potreban ti je poslovni račun u inostranstvu, Pioneer ima rešenje za to. Bez obzira da li se nalaze u Americi, Aziji ili Evropi, klijenti ti veoma brzo i jednostavno mogu platiti lokalnim bankovnim transferom i to u valuti koja njima odgovara. Zaboravi na beskrajnu papirologiju i uz brzu online registraciju otvori račun u regionu gdje su i tvoji klijenti, i to već danas. Radi globalno, plaćaj lokalno. Uz Pioneer kreni odmah. Registruj se preko linka koji se nalazi u opisu ove epizode. Neko skaliranje, postali dalje neki ono level up. Ako ćemo da krenemo. Prije za to. Apsolutno da. Učite iz grešaka. Biznis priče. Dobrodošli u najgledaniji biznis podcast u regionu. Ja sam vaš domaćin Vladimir Stanković. Danas u gostima imamo živu legendu. Bobana Boba Petrovića, čoveka kome su mnogi milijarderi zavidili na lifestyle-u, čoveku kome se snimaju serije, filmovi, čovjek koji je jedan od prvih osnivača diskoteka u Beogradu, muzičar, DJ, vlasnik fudbalskih klubova u Španiji i još mnogo toga, naravno i pisac. Bobane, dobrodošli u Biznis priče. Hvala na pozivu i odmah ću da se malko ogradim. Ja definitivno nisam baš sve ono što je bilo u tvojoj najavi. I ovde sam kod tebe isključivo zbog toga što mi je kao i uvek u životu stalo da probam da na neki način pokrenem bilo koji auditorijum. To je pre bilo u diskotekama, pa onda na Bini kao muzičar, pa onda sa nekim partijima i tako dalje i tako dalje. Uvek mi je bila želja da ljude iniciram na dobro raspoloženje, zabavu, boga mi, neke balade koje sam pravio su bile i tužne, znači da ih malo bocnem i u onaj emocionalno osetljiv deo njihovih ličnosti. Uglavnom, uvijek je bila težnja to, i sad mi je težnja da kroz tvoju platformu, izvini sad što ja ovako to pričam, bez obzira što sam gledao neke od tvojih emisije i maestralno ih vodiš, ja sam ovde zbog ove moje knjige, ove, koje ima i ovaj, kako se zove, disk ovde. Jer stara bih volao, škola. Volao bih da dođe do što više čitalaca, jer sam je zato i pisao na neki način. Ne da bih se, nekom bi mogao pomisliti se hvalim. Kako mogu se hvalim glupostima koje sam ovde napisao? Ali, kroz svega, mislim, koje su istinite, istinite gluposti. Ali u principu bi mi značilo da i ovo postane na neki način ta kapisla neka koja stalno kod mene u glavi vibrira, da grunemo ljude u bolje raspoloženje. Kao što je to prvi deo uradio, ali tako? Prvi deo uradio sasvim spontano, još 86. 7. je izašao i prodati u ogromnom tiražu, kroz književne novine su ga izdale, kritike su bile par excellence. Recimo, ne znam, najviše mi je ostao u pamćenju kritika u Ninu Igora Mandića, to može se nađi u nekoj njegovoj knjizi sabranih kritika.
gde je, hvaleći moj prvenac, rekao da u tom momentu za njega međaši savremene srpske proze su bili Boban Petrović sa tim Rokanjem 1 i Milovan Danojlić. Samo pominjanje mog imena pored Milovana Danojlića, pravog pisa, i mene pisa u pokušaju, je bio neki, neka, rekao bih, satisfakcija da pomalo znam i da pišem. Tako da, evo, to je Joca Ćirilov isto u politici na celoj strani, da je želeo da dramatizuje to moje delo. Ovo, uglavnom, to su neke stvari koje su mi ostale onako u pamćenju kao, kao neka, neki smaragdi u mom životu. Neću ja kažem dijamanti, ali jer bi bilo pretenciozno, ali smaragdi onako nisu mnogo skupi, a lepi su. Mi ćemo neke te priče obraditi o ovom razgovoru. Pa pomenut ćemo, jer ima dosta toga i u ovom Rokanju broj 2. A gde kreće ta priča? Ta priča kreće u Beogradu, ovde u blizini? Pošto se radi o biznisu, jel? Palo mi na pamet, dolazeći ovde kod tebe, da sam ja stvarno vrlo rano pokazao taj neki preduzetnički duh. Mislim, sad će neko da se nasmeje, ali recimo sam 5 godina, Ćali i Heva su bili profesori na DIF-u, stari DIF u Deligradskoj, i onda prolazići recimo jednog dana, pošto sam maltene svaki dan bio po ceo dan zajedno s njima na DIF-u, u igralištu, na igralištu ispred zgrade, primetim da majstori letuju, zidove spremaju za krečenje. Ja se tu ponudim kao da ja malo nešto radim, uzem ono špaklu i kao ja malo gipsom, oni mi pokažu šta da radim. I tako sam jedno, pa boga mi, 7-8 dana ako se sećam, a mislim da se sećam, jer se sećam neke flaše jogurta staklene i kifle neke najukusnije, koju sam dobio kao nagradu za taj svoj trud, a boga mi neki sitniš. Znači, ja sam prve pare zaradio kad sam imao 5 godina, i onda se to posle nastavilo. Sad ja malko neku genezicu da proturim, da ne ispadne da sam s neba pa u rebra pravo iz muzike i umetnosti upao u biznis i pravljenje love. Pa da, znači, bilo je tih nekih nagoveštaja da bih mogao eventualno se nađem u ulozi ono ko pravi pare. Potom, bilo je tu još nekih stvari, recimo kad sam dobio prvi gramofon, onda sam iznosio na prozor zvučnik, presvučen gramofon u crveni Sky. Sky je ona plastika neka. I zvao decu da slušaju Elvis Presleya, Billy Haley and the Comets, ne znam odakle sam uopšte se zakačio za tu muziku, ali kako sam je čuo, tako sam otkačio. I to sam naplaćivao posle time što kad igramo s Krpenjačom dole na Male Guliće, ja sam imao kao jedan od kapitena, naravno, kad pušta muziku od uzgora, onda sam ja i kapiten u futbolu, i onda sam mogao da biram ja najbolji igrače od ovih klinaca, tako smo stalno pobeđivali. I onda sam na neki način tražio da mi donesu sitniš sa stola, ono što ostane kevama posle pijace, i da plate to što im ja puštam muziku. Znači, nisam ja zaradio za džabe ni kao DJ, i oni mi lepo to plate. Naravno da su te pare otišle na to da kupimo prvi kožni fudbal, mi fudbalsku loptu, koja je stajala posle stalno i bila zajednička svojina, stajala je stalno u dvorištu kada god hoće neko da igra, mogu je da igra. Ali evo, i to su bili neki potezi koji su definitivno nagoveštavali da se meni biznis dopada. Postoje neki duk tu. Da pravim nešto, i pritom sam na neki način cenio od početka novac, jer sam uspevao da nabavim neke stvari koje mi nisu bile dostupne. Prosto, kao pasulj. Posle toga ide, pošto sam pravio te neke, stalno sam volao da pravim neke rođendančiće, žurke, i kad god bi već od 10. 11. 12. godine je stalno
bilo, e, Bobane, možda nam pomogneš da pozovemo ove, one, jer obično kad sam ja zvao na svoje rođendane, dođu svi koje sam pozvao. A ovde negde neko zove, da li je taj ili ta devojčica ružnija ili je stidljivija, pa dođe troje od onih koje je pozvao. I oni su počeli mene da angažuju da ja dovodim na te žurke i rođendane ovaj, devojčici i dečake, i onda se ispostavilo da sam ja tu malo organizovao i muziku, znači govorim sad od 10. 11. 12. godina, da bi negde u opet to negde 14. 15. u garaži gde smo imali kao društvene prostorije na Novom Beogradu, napravio kao neku malu našu lokalnu diskotekicu. Jer se puštala muzika, mi smo kao nešto igrali tu, imali smo ključeve od tog, lepo sređen taj prostor bio društveni za stanare zgrade, ali to niko nije koristio izuzev nas. Tako da su to bili početci nekih gde sam ja ovaj, verovatno ukapirao da mogu i da zaradim od toga i otvorio diskoteku. Već tada je negde otvorio u to vreme diskoteku, prva diskoteka u Beogradu bila kod Laze Šećera, mog druga, kasnije, nešto stariji od mene, u podrum atelija 212. Tako da sam ja odmah posle toga ovaj, otvorio prvo diskoteku na Novom Beogradu, ispod tribina u hali sportova, onoj staroj na Novom Beogradu, gde smo imali vrlo dobru posetu. Ja i drug smo otvorili, drug iz prizemlja, ja sam s prvog sprata na Novom Beogradu, Soliter C5. A ovaj, druga je bila, kad sam se preselio s Kemović Alice sa Novog Beograda na Banovo Brdo, onda sam u hotel Šumadiji napravio divnu diskoteku koja jedno 3 godine harala. Niko nije mislio da će ljudi da klipšu na Banovo Brdo, međutim, ceo grad je dolazio, bila je na 3 nivoa, zvao sam je Safari klub. Ovaj, jer je sredio sam ga tako da kao one klupe za sedenje su bile presvučene u ovaj, tigrast, ne konjsku kožu, ono sa dlakom, ovaj, i bilo je dosta drvenih nekih detalja i kabinu sam napravio od trske Safari kluba. Zbog čega Safari? Zato što je aludiralo na crnu muziku koja mi se već tad ovaj, nekako uvuklo u krv. I ovaj, tako je krenulo i moje interesovanje za muziku. Međuvremenu sam ja nešto svirao i klavir i gitaru još od klinačkih dana. I onda radeći to kao disc jockey i vlasnik te diskoteke, bio sam vrlo mlad, 18-19 godina kad sam imao tu diskoteku. Ovaj, bilo je ono kao talk of the town, ceo grad je dolazio. Tako da sam pravio već pare i onda od tih para smo nešto, ovaj, sam uspeo da udružim sa Ćaletom Lovom i kupili smo Elanov gliser i Johnson motor od 40 konja, kojim sam ja onda harao dole po Adi Cigali i skijao se i tako dalje. Mislim, ovako, to su još neki detalji. I ta diskoteka je u stvari prva neka lova ozbiljna koju sam počeo da zarađujem. Vraćamo se opet na temu tvog podcasta Biznis, jel? Ovaj, da bih posle toga otvarao onako kao pečurke posle kiše diskoteke po Beogradu, jednu, drugu, treću, petu. Mislim, ko je najpoznatija tu, Zvezda? Ili? Pa Zvezda je najpoznatija jer je na neki način postala kultna, ali daleko najlepša, najbolja, najposećenija i na najvišem svetskom nivou u tom momentu je bila, jer je arhitektura to dozvoljavala, prostora, je bio Majestic M Club, koji je mogu da primi 700-800 ljudi, stalno puno. Ko je tu dolazio? Ko je ta klijentela? To, ja to ne mogu, to je teško sad nekako objasniti iz ove perspektive. Neko bi rekao krem de la krem. Šta znači krem de la krem? Ali tako su izgledali mladići i devojke koji su tu dolazili, da si mogao definitivno da kažeš da smo mnogo, mnogo, mnogo atraktivniji bili nego recimo njujorške diskoteke. Jer
taj enterijer, arhitektura u prvom redu, koji smo uspeli da sredimo, ekipa koja je dolazila, specijalno se išlo, tad je bilo dosta tih jugotursovih nekih aviona, čarter, London, Rim, Pariz, dnevno po 2-3. I znam da je mnogo njih odlazilo samo da bi kupilo najnovije neke modele i odeću da bi mogli da dođu u Majesti da se pokažu. Znači, tu je negde otprilike s moje tačke gledišta to je bila a kultna diskoteka je bila ova Zvezda, jer smo ja i moj drug Brija uspeli da zadržimo na visokom nivou atmosferu taj neki rekao bih glamurozni umetničko ajde kažemo mondenski trend i regulisali smo stvar po prvi put tad sa članskim kartama jer nismo želeli da nam gosti budu neki koji bi započeli neku tuču, koji ne izgledaju otprilike tako kako smo mi zamislili da treba da izgleda publika u našoj diskoteci. Tako da je to bio stvarno jedan kutak u kome je ja mislim Newsweek ili Newsweek na tri strane je doneo reportažu o Beogradu, to jest o diskoteci i Beogradu koji ima takvu diskoteku. Zaprepašćen je taj neki Amerikanac koji je došao drugim povodom u Beograd kad su ga doveli da postoji u Beogradu, za njih je to bio istok. Da postoji takva diskoteka. Prvoklasna muzika, ludilo, ljudi nasmejani i tako dalje i tako dalje. Znači, jeste postala kultna diskoteka, ali najglamuroznija, najuređenija, najviše para upumpano u to da se napravi je bila Majestic, koji je ono kao neprevazinjen. Znam da kad sam otvarao Majestic, svi smo se bojali kako da napunimo tu diskoteku, jer diskoteka koja može primiti 600-700 ljudi, kad imaš u njoj 50 ljudi, problem. Pa ne, znaš, mi svi volimo da budemo u tramvaju, kao, znaš, ono, kao se guramo. I bilo je kako da to razradimo, šta da radim, i palo mi je na pamet da izazovem veštačku tražnju. To se posle radio i u biznisima koje sam radio. Kako? Najava da je diskoteka krenula da radi, zatvorimo vrata, sedi nas petoro dole, svi koji su došli čekaju u redu jer je diskoteka puna. I nakupi se prve večeri, recimo stotinjak ljudi koji steli da uđu, čekaju, neki ostanu, mi ne puštamo, još je puna diskoteka. Sutra dan je bilo 500 ljudi. Prek sutra su zvali Hotel Majestic, hoće da kupuju preprodaj karte. Tako da sam prvo veče, kad smo stvarno otvorili diskoteku, imao nekrcato. To je vrlo važno bilo za diskoteku. I sad je važno da dam možda incentiv neki budućim vlasnicima diskoteka. Držite prazno dole, a gore na ulici da čekaju u redu. Pa kad sačekaju 3 dana ima da pukne biznis, tako da, evo, i neki savjeti usput. Elem, ja sam se raspričao kao da sam u podcastu nekom. Šta? A tu je bio statusni simbol da ljudi budu viđeni u Zvezdi, u Majestiku. Pa tako je ispalo. Bila je još jedna diskoteka, pošto sam ukapirao da svi vole pokažu automobile, pa mi je trebala diskoteka koja ima pogled na parking. I onda sam pravio na sajmu diskoteku koja se zvala Happy Night. I tu je moglo, pazi, tu je bila terasa koja možda, terasa samo, koja bilo je naravno i unutra, ali terasa je mogla primi 500 ljudi. I dan danas postoji ta terasa. I a dole je mogla se parkira recimo 200-300 automobila. I sad dolaze, turiraju, znaš, ovo, ono, parkira, ove ribe gledaju da zgore s terase, ovi kad uđe unutra, one su vrlo blizu tog koji je došao s najboljim autom, čekaju da ih primeti, znaš, i tako dalje. Uglavnom, tu sam pucao na vozni park i upalilo.
jer svi vole, znaš, svi su vole da pokažu auto, pogotovo oni koji su imali tad BMW, to je bilo kao... Egzotika. Uf. Ali evo, to je bilo jedan od trikova isto kojima sam uspeo da privučem publiku i posle kad sam razmišljao, mi smo nosili stvarno iz tih diskoteka, da kažem, pare u kesama za đubre. Pune do vrha. Znači, potpuna ludnica. Potpuna ludnica koliko smo mi para tad zarađivali i kad se malo bolje razmislim, meni do tih para, ja nisam to radio zbog tih para. Ja jesam posle kupio nešto i tako da, ali mi je najveći guz bio to da vidim dobro raspoloženje, nasmejana lica, da se kreće, čita stvar, vibrira i tako dalje i ovaj, i to smatram svojim nekim kako tako zaokruženim uspehom. Sve posle što će da bude, ni ovo nije biznis zaokružen, zaokružen uspeh, jer je trebalo možda da ostanem u tom biznisu. Ja sam onako u jednom momentu imao u Beogradu 3-4 diskoteke, imao sam u Rovinju na internacionalnom kampu na Škarabama, predivno, na otvorenom i zatvoreni jedan deo od 12 uveče. Tu sam izmislio prvi put 24-časovnu diskoteku, 24 sata. I onda, pošto je to internacionalni kamp bio, tu su iz celog sveta dolazile grupe mladih, prelepih ljudi. I tu su zabave 24 sata bile. Sećam se da sam doveo najbolje DJ-a sa BBC radija, jedan. I doveo sam isto tako jednu grupu, suludu, New Wave grupu neku. Sad govorimo negde o kraju 70. početak, ali se ne mogu tačno da se setim. Onda smo otvorili neke butike tu na prilazu tom prostoru koji su prodavali neke najotkačenije stvari od plašteva nekih, od neke bižuterije sulude i sve uz muziku 24 sata. Potpuna ludnica, verovatno se pola od njih nije ni okupalo u Rovinju, jer dođu, uvatimo ih u mašinu i oni ga igraju od 9 ujutru, pun podijum, to na toj terasi. DJ koji je imao neki Kevin, sećam se tako zvao, taj Englez, i imao neke rogove, stavio one vikinčke, nemam pojma zašto vikinčke, verovatno zašto su ih oprasnuli po guzici vikinzi jednom u istoriji, ali uglavnom, ta diskoteka je bila, zvala se Pleasure Dom po pesmi Frankie Goes to Hollywood grupe, Pleasure Dom. Imali smo neke bagije, 4-5 bagija koji su vozili ribe sa nogama, ovi na rolšuama nekim za njima, one dele te letke neke po Puli, Rovinju, gore, Poreču i šta ja znam. Uglavnom, tu je dolazila ta ekipa, to je svakog dana bilo puno od jutra do mraka. Isto ogromna lova, koju nikad nisam očekivao i to je možda i preteča bila Nikki's Beach. Jer taj momak koji je adaptirao moj patent 10 godina kasnije je napravio lanac Nikki's Beach. U čemu se sada sastavio Nikki's Beach? Da preko dana dok se ljudi kupaju imaju diskoteku. Pretežno je to bila ideja koju sam ja plasirao 10 godina pre toga. Znači da sam zaokružio to i ja napravio Nikki's Beach, napravio bi ja ogromnu lovu. On je napravio ogromnu lovu sa Nikki's Beach patentom. Florida prvo, ono, Miami, pa je onda ceo svet. To je taj biznismen koga treba pratiti, ne mene, koji nisam uspeo to gledati. Vidjet ćemo u nastavku. To vreme ste studirali i FON, tu da. Je organizacija. To je bilo, vidi, delom zato što me interesovalo kako bih mogao da, ako se bavim nekim poslom, uglazbim stvar tako da sve bude cakum pakum, da bude dobro organizovano. Ali to je samo bila početna ideja. Mnogo više sam ja upisao kao prva generacija FON-a u Rakovici zgrada.
sećam se neku profesor Kukoleča, on je bio sa ekonomskog fakulteta ili spravno, ne mogu se tačno setim, ali mi je govorio da moram malo više da učim, jer to što ja improvizujem je dovoljno za šesticu. Meni je bilo, daj mi šesticu, ja mogu bi i deset ako bi malo radio. Znači, taj fakultet sam mnogo više upisao zbog roditelja, da budem iskren. Bili su, naravno, kroz život uvek podrška i uvek uz mene i tako dalje, tako da bih se osjećao kao da sam izneverio njihova očekivanja, što sam na kraju posle i uradio, jer sam nikad nisam direktno koristio znanje stečeno na fakultetu kao inženjer organizacije rada ili organizacije. I otišao svojim putem, ali eto, za njihovu ljubav sam to završio, tako da su mogli da kažu kako im je sin akademski obrazovan. Iz Beograda odlazite u London, ali za tu priču je važni kontekst. Diskoteka, priča o metalima, vaš prvi posao u Londonu je vezan za metale. Otkud ta priča, pored muzike, metali? Meni se mnogo stvari odigralo u diskoteci, pošto sam naravno sve vreme bio u diskoteci, tako da i nije mogla mi se odigra negde drugde. U Zvezdi je bilo mnogo ljudi iz raznih branši, pa između ostalog to je bio i rudna preduzeće negde blizu, koje je bilo specijalizovano za trgovinu metalima. I onda je dolazio valjda šef izvoza kod nas u diskoteku sa gostima nekim. Onako volao je tu vrstu muzike, znači nije teo da ih vodi u neki kafane, nego pa kod nas u diskoteku. Dođe mu ovi odande iz Engleske, iz, ne znam, imali su sa celim svetom saradnju, jer smo mi tad izvozili i čelik iz Zenice i Smedereva i, ne znam, aluminijum iz Mostara i bakar iz Bore i tako dalje i tako dalje. I onda kad god bi došla neka delegacija kao s kojom oni prave posao, oni dođu dole u diskoteku. I ja tako uz pićance i ove fine neke devojčice, oni vole naravno uvijek da sede blizu mene, jer tu je odmah i nekih par zgodnih dama. Čujem ja jednim uvom onako odvojim, se žali iz Mostara, ovom iz Rudna, pa kako ne mogu sad da im isporuče aluminijum, jer je niska cena i ako bi im dali to, ne mogu da dostignu cenu kojom bi mogli da pokriju makar troškove proizvodnje. Da ne govorimo o platama, radnicima i tako dalje. I vidim ja tu škrip i ja onako iz zezanja. Već sam nešto cirkulisao između Londona i Beograda, nešto zbog muzike, nešto, jer sam pokušavao da udomim moj jedan single, maxi single koji se zvao Meteorology, koji je baziran na nekom prvom mom singlu ovde izdatom Weekend Phobia. I onda sam obio tamo Peca Popović, naš poznati novinar i rock novinar. Ovaj mi je dao neku adresu, samo što je, kaže, počela sa radom nova kompanija, gramofonska kuća, imam prijatelja tamo, neke licence on predlagao PGP-u da preuzme od te nove kuće. Ko je to? Virgin Records. Richarda Bransona. Richard Branson. I kaže, imam tu glavnog A&R direktora, zove se, evo sad se sećam, dobro da mi nisam još izlapeo, Larry Dunn se zvao, pet sam i dan njegov broj telefona i sve, ja onda između Beograda i Londona pokušam da ugovorim sa Virginom da izdaju moju ploču, ali oni, prvo izdanje koje su izdali je bio Tubular Bells, legendarni album Mike Oldfielda, i nije to bio baš njihov cup of tea, što bi oni rekli. To je bila neka onako malo psihodeličnija muzika, instrumentalna pretežno i tako dalje. I onda mi je on pokušavao da ugovori sastanke sa ovim kućama koje su, pošto je ta moja pesma bila onako prilično
disco, R&B, funk. Znači, to bi trebala sad neka kompanija koja izdaje crnu muziku, to je bila Island Records u Londonu. Billy Ocean, recimo, je tad bio zvezda te kuće. I onda sam ja sa tim Larry Dunnom bio tamo te neke gramofonske kuće, pa jednog sretnem, pa drugi možda za 10 dana ja se vratim u Beograd, pa ponovo. Znači, vrlo sam jako pritisao da mi prođe muzika i van zemlje. I nažalost nisam uspeo u tome tad. 30 godina, 40 godina skoro kasnije se to, i to odigralo opet bez mog učešća, ali nije ni bitno. To je konekcija, znači, s Londonom. Znači, to je konekcija tamo-vamo, i to je trajalo, boga mi, 2 godine to moje nastojanje da ja proturim moju muziku. Upoznao sam i Richarda Bramsona tad na Portobello Roadu, je bio taj njihov prvi Virgin Offices. Dugu kosu onako kao ja nešto. Ja sam tu od ranije još imao svaki drugi nokat u teget lakiran i nosio one štikle od zmijske kože, to sam opet kod naših dasa u Londonu kupio Vanja Vanča i Željko, čini se zvali, imali su na Kensington Marketu prodavnicu stvari od zmijske kože i svi rokeri su kod njih kupovali, tako sam ja kupio te neke čizme od zmijske kože sa štiklom od, recimo, ovako, 20 cm. Nabadao sam ko na štulama. Čale mi govorio, šta ćeš na tim štulama opet? Uglavnom, taj period je mene negde pomalko sad već zatrovao u Londonu. I govorimo o periodu od 2-3 godine. I kad sam sad čuo ovo, a već sam razgovarao u Londonu sa nekim ljudima i sreo našeg velikog, rekao bih, entrepreneura, čoveka koji je imao tamo jedno 5-6 hotela, što nije bila mala stvar tada imati u Londonu na udarnim lokacijama. I sticam okolnosti ga upoznao i kroz druga opet nekog zajedničkog. I dogovorimo se da kad sam ja čuo ovu priču, da ja probam to nekako da uvežem, već malo bilo dosta i diskoteka, da budem iskren, i da će onda mi da jednu prostoriju kao koja će da bude moj ofis, i da ja sve što napravim podelimo pola-pola, ako napravim, ja sam odmah rekao da nisam siguran da uopšte mogu da napravim. On kaže, probaj, i onako mi izvrši prostor. Tako da sam ja polagano, znači, u datom momentu, sa diskotekama, gde mi je već došlo malo svega preko glave, jer to nije lak posao, to je celodnevni posao. I lifestyle. I lifestyle, i noć, i naravno alkohol, nikad se nisam drogirao na svu sreću. Da sam krenuo, verovatno bi već odavno bio pokojni, jer ja uživam izgleda u porocima, ali na svu sreću nekako sam pobegao od droge, ali zato sam malo cirko. I sve to zajedno, noć, cirkanje, dame, udri, razumeš, levo, desno, nekako sam ja osetio u jednom momentu da to nije to, pogotovo kad mi se rodila ćerka, to je poslednja priča, pred zvezdu, pred otvaranje zvezde mi se rodila ćerka, mislim, nešto pre se rodila ćerka. I živjeli smo u nekom iznajmljenom stančiću, ja i supruga, pošto sam se već oženio bio u međuvremenu, i ustanem jedno jutro i vidim da nema kinte ni u džepovima ni ništa, treba kupimo malo i neko mleko. On u apoteci mleko nema u prodavnicama. I zbog čega? Zbog toga što sam do zadnje kinte upumpao zajedno s Brivom u zvezdu, da napravimo zvezdu. I sad kao, za 7-8 dana se otvara diskoteka, bit će love, a u tom momentu nemam kinte. I pogledam onaj najboljeg prijatelja koji sam imao, tato je bio Walkman, Sony Walkman, i rekao, ode ti mali, pozovem nekog druga kome se on dopao već, i rekao, daj šta daš, nije bitno, i ode mi, dam mu to, on mi da pare, ja kupim mleko i završim sa tim mlekom,
a 7-8 dana kasnije ja i Brio u kesama nosimo pare u kući, kao i svih drugih diskoteka. Ali evo, bilo je takvih momenta da nisam imao za mleko. Kasnije mi se desilo da nisam imao ni za lekove posle svih jahti i aviona. Ali, pa to je to. Roller coaster. Ma, roller coaster. Uglavnom, ovaj, taj London je krenuo, znači, sa tim aluminijumom vrlo naivno, da bi onda ovaj iz Londona ja krenuo, kao ja sad kažem, ja ću pokušati da ti prodam po ceni koju hoćeš aluminijum. Kako je došlo do toga? Kako ste našli tamo kupce, prodavce? Pa to je, vidi, ja sam ukapirao jednu stvar, možda su mi organizacijalne nauke pomogle u tome, da možda može stvar da se zatvori kad je biznis u pitanju i na drugačiji način nego kešom ili, ne znam, garancijama za, i direktnom kupovinom robe. To se zvalo na neki način kompenzacija u biznis svetu. Naravno da ja to nisam imao nikakvog iskustva, ali mi je palo na pamet, vama treba aluminijum. Oni hoće da prodaju aluminijum preko Rudnapa, a da im Rudnap kupi stainless steel, nerađajući čelik. I kad sam došao u London, ja se gledam ko ima nerađajući čelik, jer ovima treba nerađajući čelik. I naravno to je bio British Steel. I posetimo British Steel u Sheffieldu, sa pozeljenim Rollsom ovog vlasnika hotela, da ostavim utisak tamo na ovaj, već posrćući British Steel, već tad je posrtao. I ovaj, inače iz Sheffielda je i Joe Cocker, jedan od mojih najomljenijih pevača. Uglavnom, šta se desi? Zovnem ih i oni kažu, da, mi imamo stainless steel, cena je tolika. Ja vidim da ne mogu po toj ceni, ako ga kupim, a prodam aluminijum ovih, razlika je, gubim. I sad počnem da razmišljam, pošto British Steelu ne treba aluminijum, sad počnem da razmišljam kome treba aluminijum. I nekako nabasam na Atlas Copco iz Belgije, koji koristi aluminijum za pravljanje kutija za ove kompresore. I ovaj... zovnem Atlas Copco s neba pa u rebra, nađem telefon, kao što sam British Steel našao broj telefona u žutim stranicama, ono, telefonskim, tako i ovo nađem broj, nemam nikog. I kažem, jel vi znam da vam treba aluminijum, kupujete aluminijum, znači malo sam uradio homework, vidim da možda mogu da ponudim. Oni kažu, da, jel imate aluminijum? Ja rekao, pa možda imam. Oni kažu, niko ne prodaje aluminijum jer je niska cena, mi ne možemo platimo više, jer je pala i cena kompresora na tržištu. Opet neko krizno doba je to bilo, sad ne mogu tačno lociran godine, 85. 16. nešto, ne znam. I ja rekao, evo sad ću ja da probam. I ja sad sedim, počnem kalkuliš. Da bi prodao aluminijum i kupio stainless steel za Mostar, moram na neki način da proturim čitavu stvar tako da niko nikom ne plaća, a da svi budu zadovoljni količinama koje će da dobiju i koje im trebaju. I tako sam im koncipirao deal. Znači, ovima treba, ne znam, recimo, trebalo im je jedno 500-600 tona stainless steela, a ovi su mogli da kupe 1000 tona aluminijuma, ovi iz Atlas Copca, znači tu nije bio problem. I iskalkulišem tako čitavu stvar da sa garancijama nekim bankovnim ja povučem iz Mostara aluminijum, ali tek kad mi je Atlas Copco otvorio garanciju, to jest letter of credit prenosivi, pa sam ja s tim letter of creditom prenosivim otvorio akrediti u British Steelu za može zvuči kao španska sela, ali vrlo interesantna konstrukcija u kojoj nije bila kompenzacija direktna između dvoje, nego u troje, trougao. Znači, s tim akreditivom ja otvorim za nerađajući čelik British Steelu i u principu šta se desi? Ovi isporuče aluminijum,
ovima. Ja naplatim taj akreditiv, platim, a sve to ide maltene u tri dana se odigrava. Ja tom garancijom iz Belgije kupim stainless steel i pošaljem stainless steel Mostaru. Znači, Mostar je dobio količinu koju mu je trebalo, za količinu koja je trebala, koja im je bila prihvatljiva, jer da je išlo na tržištu, ne bi nikad mogao da kupi to, taj stainless steel. I onda, onaj ko je lud ima i sreći malo. Šta se desi? British Steel mi kaže, treba nam 3 meseca to da proizvedemo. I to bi sad bilo malo zeznuto da ja, da ovi prodaju kao da daju aluminijum, pa da čekaju 3 meseca da dobiju ovo, nego bi tražili onda odmah od Atlas Copca da im plati. Ovi to ne mogu jer im je visoko i tako dalje. Za sad ne pričam mnogo. Ali šta se desilo? On kaže, ali imamo na stoku, američka firma nam je naručila isti materijal, istih mera, to je nešto bilo 6 sa 2 metra ploče i postoji milimetarsko odstupanje u meri. Recimo, ako nije 4 metra, nego je 3,99 santimetara. A to ne mogu da pošalju. I ovi neće prime. I ovima stoji na stoku, ne znam šta da rade sa robom. Kaže, evo, možemo da vam damo discount na tu robu. Ja rekao, čekaj da im, da li to može tako? I ja sad kao zovem Mostar. Odmah da kažem, u biznisu ima mnogo laži i prevare na neki način. Ne prevare da neko prevaraš da mu otmeš, nego manipulacije. Pa on te pita koliko si platio, to je roća zna koliko je preplatio, koliko si ti zaradio, onda ga ti slažeš. Ako mu kažeš koliko je tvoja zarada, on više neće ti prodaje. Znači, ta vrsta biznisa mi nekako sa samim sobom nisam baš izlazio najbolje na kraj, jer sam morao stalno da lažem i sebe i drugi. Kad me ne pitaju, ja čutim ko zaliven, ali uglavnom, ja kao zovem ove i sad zovnem njega. A on mi je ponudio 25% popust na to. Ja kažem, oni bi morali isto onda to nešto malo da korigu, ali su spremni ako im date 40% popust da kupe. On kao, sad on već zove, kaže, dan, može. Naravno da niti sam ja ovima rekao da je to za milimetrić manje. A niti su oni proveravali. Niti su oni pitali, ja 40% sebi u džep. To su ti neke... I koliko ste zaradili od tog prvog dila? 4000 funti. Odmah Rolls. Odmah. Uf! Zlatni Silver Cloud, da ne pozajmljuje više od ovog vlasnika hotela. I onda je počelo sastančenje, znaš, prvi telefon, jedan od prvih telefona koji se pojavio mobilni u svetu je bio Vodafonov i znam da sam kupio, on je bio ovako kod cigla te veličine, ovako debeo i ovoliko veliki. To su prvi, digitalno naravno, ovoliki oni tasteri je, znaš, na njemu i imao sam uopšte važno držač u kolima da mogu da ga nabijem i da pričam hands free, evo u Rollsu i sad ja vozim, slušam neku dobru muziku, sidem na sastanak u Mayfair sa nekim Pakistancem koji hoće ovo, ono sad sa mnom kao nešto sarađuje. Jeste imali ta dugu kosu rockerski? Sve, stalno. Sve dok mi nije opala, imao sam dugu kosu. Kad je počelo upravljeno, ispada onda, uglavnom je sam bio ja tu negde pun sebe i u tom momentu iznajmim jedna od najekskluzivnijih zgrada u Londonu, zvalo se High Street Kensington, Harrington Road se zvalo. Harrington Road, jer se ta zgrada zvala Harrington Court. I ja iznajmim tu gajbu na 2 sprata, suludo, žurke, pucaju, ludilo. U to vreme igrao Pižon u Arsenalu. I krene ludilo, a tad je drugi čovjek Arsenala bio čovjek koji je
na berzi bio glavni trgovac šećerom. Kako se zvao se? Dobro, ajde sad, sjeći ću se kad budem otišao. Ali nije ni bitno. Uglavnom, ja pošto sam sad s Pakistancem malo i na šećeru radio, ovaj, i sa posljedstvo širio krug razni koji razne stvari traže, ovaj, ja dođem do ovaj, tog čoveka koji ima blizu Buckinghamske palate kancelariju i počnem ga dovodim kod mene na partije, te gde je bilo, ovo možda malo nezgodno zvuči, ali ja sam na ulici ovaj, prepado, ima jedna pesma s mog albuma Žur prepad, koja glorifikuje otprilike te moje ulične nastupe gde prepadam ovaj, devojke. Ne prepadam, nego vrlo i uvek od spreda, nema od pozadi čukaš po ramenu, kao, nego samo spreda i ovako ide, rastegnem osmeh, plave oči, nisam loše izgledao tad. Ovaj, i kao ja samo, znaš, da pitam nešto, ona, znaš, kao, gde je recimo Maršala Tita ulica, mi u Maršala Tita. Ona se nasmeje i gotovo, tu je onda probijen led, izmenimo brojeve telefona i tako dalje. Uglavnom tako sam radio u Londonu i onda vrlo brzo i u diskotekama i na ulici skupim ekipu ovaj, koju sam dovodio na te svoje partije i mogu da ti kažem da je ovaj lego na to. I dao mi je neke proizvođače šećera velike s kojima je on sarađivao, tako da sam i Pakistancu uspeo da uvalim, ne znam, ja recimo 40.000 tona šećera. Pa su onda dolazili neki Italijani, neka familija Gris iz Italije Severne, koji su proizvodili stočnu hranu, pa im treba kukuruz. Znači prešli ste na sve, ne samo metal, već sve. Sve. Sve što sam mogao da kupim i prodam. Sve. Uglavnom, taj kukuruz je bio čudna zverka, jer Italijani mogu da uvezu, naravno, ali hoće da plati jeftinije ako mogu, i onda su jurcali način da kupe, recimo, jugoslovenski kukuruz, tu se radilo stotinama hiljada tona, veliki proizvođač, godišnje i možda i preko milion. Sad ne mogu da se vrljam sa ovim, ali nekoliko stotina hiljada tona su sigurno bili kupci godišnje, to kapacitet. I onda sam ih doveo odmah u London i sad kolona od dva Rollsa, od vlasnika hotela, moj Rolls, pokazuje mi malo London, oni prvi put u Londonu, idem i dođem i bla, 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 sednem u neki italijanski restoran, i počnem da pričam i ja ukapiram u čemu je stvar. Stvar je u tome da bi bilo najbolje kad bi mogao neki kukuruz da uđe u Italiju sa papirima Evropske zajednice. Tad još nije bila Evropska unija. To se zvao neki da li Euro 1. Ne znam kako se zvao taj dokument tačno, zaboravio sam sad. S kojim si mogao slobodno tu da krećeš robu kroz Evropsku zajednicu. I taj dokument su postale kvote za količine kukuruza iz Srbije. Tako da kad se ispuni kvota, više ne može. E sad, ja nađem kukuruz i to iz nekih rezervi američkih. U New Orleansu su bili neki trgovci veliki kukuruzom, zvao se Jacques Breeze, taj king kukuruza, s kojim ja dogovorim da dobijem kukuruz koji su oni inače u tim godinama palili da ne bi palili ogromne količine, da ne bi padala cena. Pa to što je bilo recimo spremno za paljenje, on uspe da izvuče i da meni da, ja onda to proturim kroz kancelariju firme u Austriji, koja bi to kao na neki način uspela da isprebija papirološki, tako da su Italijani počeli da dobijaju taj kukuruz sa dokumentima austrijskim.
sve je legalno, ništa, tu nije bilo nikako falsifikata. Jedino što je Austrija imala neku mogućnost da povuče nešto više kukuruza nego što su recimo to bile kvote prema ostalim zemljama iste zajednice evropske. Čak možda nije ni bila u evropskoj zajednici, nego prisajedinjen član, pa je kao takva mogla ona da se tretira kao da je iz evropske zajednice. Uglavnom znam da sam to preko Austrije zatvorio i tu sam zaradio isto brdo para. Koliko si tad zarađivalo godišnje u Londonu, period londonski? Mislim, vidi da ti kažem, ja sam u Londonu sveukupno radio jedno dve godine, jer kad sam počeo malo zarađujem više, šta znači više? Već sam došao do jedno 2,5-3 miliona funti za te dve godine, čistog profita. I pobegao sam od poreza. Jer jedino što nisam hteo je da izbegavam porez. To što sam imao za prethodnu godinu sam platio i otišao na Kipar, gde je bila ta offshore zona, napravio kompaniju. Ja mislim da sam prvi Jugoslaven bio koji je otvorio kompaniju na Kipru, offshore kompaniju. Jedan od prvih, ako ne prvi. I tu je onda bilo sve mnogo lakše. Da se promenilo nešto, biznis je bio taj trgovina? Trgovina prevashodno, mada sam ja imao i shipping kompaniju registrovanu, nešto smo ugovarali, neke prevoze brodovima. Tu se nisam opario baš. Opet s druge strane, pokušali smo nešto i da radimo na development biznisu, znači ono kao preduzimačka firma na našem jeziku, jel? Nešto kao da gradimo. I kasnije ta kompanija koju sam ostavio amanet mojim tamo prijateljima, mlađim od mene, koji su radili za mene i de facto im prepustio to i prodao u stvari u jednom momentu. U Saudi Arabiji smo recimo nešto napravili, neku zgradu, sad sam zaboravio za koju familiju, uglavnom sin prethodnog kralja Saudi Arabije je imao, ne znam, Marlboro, Coca-Colu, zastupništvo, i onda je on tražio da mu egzekutiramo jednu zgradu sa ofisima. I to je bio taj jedan pokušaj koji je bio dobar, jer smo zaradili nešto, tu sam zaradio nešto para, i to će da bude onako malo čudno. Na potpis na salveti u restoranu smo krenuli u posao, jer to što je on potpisao u Islamic banki, taj njegov potpis je bio dovoljno da dobijemo početno finansiranje. Znači, evo baš tako, priložili smo i dobili smo finansiranje za početak. Znači, to je isto bio nešto čime sam se bavio. Ali ovo je, na Kipru je pretežno čelik postao produkt koji sam najviše prodavao, i to opet na neki način sticajem okolnosti, jer ja sam u tom momentu sam upao u perestrojku u Rusiji, koja je podrazumevala da prodaja recimo proizvoda koje su proizvodile fabrike po Sovjetskom savezu nisu morali više da idu centralizovano kroz specijalne vladine organizacije. Recimo za metale je bio taj Promsirija Import se zvalo. I onda kad od njih kupuješ, oni su tačno znali kolika je cena na svetskom tržištu, koliko to što oni prodaju, i to je išlo državi. Sve, cela, sav prihod od prodaje svega u Rusiji je išao centralizovan, vladi. A ovo je bilo, Gorbačov je taman, čini mi se, kumovao o tome da se ta šema razbila i da si mogao da pregovaraš direktno sa Železarom, koja proizvodi recimo čelik. I to je onda bila velika šansa da proba. I kad sam probao, onda se ispostavilo da je to ludilo. Šta ste videli tamo u Rusiji kad ste bili tih godina? To je, ja ne znam, možda ću jednog dana morati neko da nađe da snimi film. To je,
pojma nemam. Evo i sad kad razmišljam o svemu tome, ja sam kao da sam pao s Marsa. Ajde, idemo da obiđemo tu jednu železaru. Ispregovaramo sve, šta bi trebalo, šta bi moglo. Idemo sad da vidimo šta bi kupili. I krenemo, doletimo u Moskvu, pa promenimo aerodrom, da li Gnuko, pa onda na Šeremjetovo, pa drž, ne da je, uglavnom aerodrom koji se koristio za unutarnje letove. I ulete smo u taj avion koji ide u Sibir. Idemo da posetimo železaru koja se zva, sad ne mogu, možda, Orsko-Haljevski kombinat, možda. Evo sad, ako se sećam onako, to je bilo pre koliko, 45 godina, ne znam ja koliko, 40. Uglavnom, ulazimo u avion, avion je jak, prima jedno 70-80 putnika, i samo ja, ovaj moj prevodilac i vojnici, nema drugih putnika. Sedamo, a te stolice su jedna do druge da bi taj prilično mali avion mogao primiti što više putnika, i onda svako sedište onog ispred tebe je u stvari između nogu, između tvojih nogu. Znači svi ovako sedimo ko u osmercu da veslamo, ceo red, znaš ono, tačno tako sede ovi veslači. I sad krenemo, i pojavljuje se stjuardesa koja između, u tom malom avionu između sedišta ne može da prođe, toliko je debela, vuče, udara, dupe, ne može da provuče, i gura se i prolazi i nosi i prodaje. Znaš, ono, u avionima u Evropi si mogu kupiš miris, ovo ono. Ova prodaje nešto, sad prodaje, i kad se približila, u levoj ruci drži rukavice vunene, koji imaju onaj samo za palac, ono, svi ostali prsti zajedno. Pitao sam se zbog čega, posle da bi ovi grejali jedan drugi, znaš, jer kad su svi odvojeno, smrznu se. A u drugoj ruci, na metalnoj opruzi, onoj savitljivoj, za uši, one, oko tvoje slušalice. I ja rekao, jeben ti, izvinjavam se na izrazu, gde smo mi ovo krenuli, ova prodaje, da ne otpadnu uši i da se ne smrznu prsti. Znači, tu već polako kapiram gde ćemo. Uglavnom, slećemo posle 7 sati leta u ne znam koju zonu njihovu, vremensku. Sneg, duva vetar, belo, sve, ne vidi se ništa od te beline. Duva vetar, avion zanosi, pa skoro da se obrnemo u looping. I ja rekao ovom, nećemo valjda da sletimo sad, jebe. On kaže, kako nećemo valjda da sletimo? Pa rekao, ili ima rezervni aerodrom, ovde ne možemo da sletimo. Rekao, ovde smo poginuli. On kaže, o, pa to se dešava, kaže, to padaju avioni. Pa što ne ode? Pa kaže, nema više kerozina. Kako bre nema kerozina? Pa kaže, on ima kerozina dotle, nema rezerva. Znači, nema drugi aerodrom, tu sletiš, padaju sekire, slećeš. I onda, pošto su navikli da sleću, mi sletimo. Bum, pa, tras, znaš, sletimo. Izlazimo sa aerodroma, čeka me dve Volge. Gradonačelnik, predsednik partijski oblasti, general, komandant vojne oblasti. Čekaju mene, jer sam najavljen kao neko ko će verovatno da, ja sam prvi koji dolazi. Znači, perestrojka nije bila na snazi ni dva meseca. Kakav Abramović i ovi posle oligarsi. Ja sam taj oligar bio u startu, prvi, koji je ugovarao sa železarom direktno prodaju čelika. I ne da se ja hvalim tibe, nego hoću da kažem da sam istrajao u tome, verovatno bi ja bio Abramović ili neko ko je, dobro, on je sa naftom, pa je posle zamenio naftu za čelik, ili neko treći, ili ne znam, Deripaska sa obojenim metalima ili tako dalje. Jer ja sam tad bio prvi na izvoru, što se ispostavilo. Jer sam uspeo skoro godinu dana da neprimećeno
kad kažem neprimećeno, odmah su se tu pojavili konkurenti koji jedu uši, a boga mi i ubijaju. Nema zezanja, znaš, ti dođeš tamo, ono, oćeš ti, on je brži, jači, prasne te jer mu kvariš posao. Toga je bilo koliko hoćeš. Uglavnom, dočekuju me oni sedam u automobile, ovo sam već pričao negde gde sam ovako pričao o tim svojim doživljajima iz Rusije, ne detaljno baš, ali eto. I dolazimo, auto ide po onom snegu i posle 10 minuta dolazimo, prvo prođemo neke zgrade koje imaju prozorčiće, jedva da golubi mi mogu da uleti, znači kao golubarnici, verovatno zbog te zime da ne zrače toplotu iz stanova koji su onako hladni. I stavimo pored nekog spomenika, stoji onaj jedan onako sa raširenim rukama, čovjek ogroman, kao raketa izgleda, ovako i gleda u nebu ili negde. I oni sad zaustave automobile i sad mi izlazimo, znaš, pošto sam ja kao delegacija, ja i prevodilac. Znaš, kao kad ovde dođu pa na spomenik neznanom junaku polažu vence, ovo je nešto slično, samo sad oni meni objašnjavaju, kaže, ovo je Juri Gagarin, naš ponos. I ja reku, ujebote, rođen Juri Gagarin ovde u ovoj zabiti, reko, ludilo dokle do guru, kosmos je, to su mi misli bile. Ja reko, ovde je rođen, jel? Ne. Ovde je 50, ne znam, 7, 8, ko je proveo 2 meseca učeći pilotiranje. Aha, 2 meseca je proveo, ima spomenik. Znači, ovo mesto ima tradiciju u piču. Ima ludilo, rekao, jao, gde sam upao ovde. Jedino za što su mogli zakačiti je bio spomenik Juri Gagarinu, jebu. Da se prekrsti čovjek. Vidim ja šta mi se sprema. Polako mi ulazimo kao u taj grad. Grad u Sibiru je, znaš, to je razmak između zgrada, možda i kilometar, nije baš kilometar, ali nije bitno. Imaju prostora, znaš, nisu se skučili. I hotel. I sad oni mi objašnjavaju, ovde je pre 20 dana bio Gorbačov, kao sad ja treba, znaš, kao sad ću ja da odsednem. Ne. Daju mi oni taj apartman u kojem je bio Gorbačov. Umeđu vremenu ulazimo u hotel u kome je temperatura 14 stepeni. 14-15, izlazi para. A napolje je minus 30-40. Znači ovo 14 je kao, wow, svi u kratkim rukavima. Pa svi u kratkim rukavima. I ja se smrzo već drhtim. Jebote, rekao, gde sam došao? Hoću čelik, evo ti ga sad čelik, majke ti ga nam. Uglavnom ja gore, ko fiskulturna sala, moj apartman. Iz dva dela. Fini, onako neki nameštaj kao nešto iz doba gulaga, verovatno tu je verovatno neko, ko zna šta se tu odigravalo, ko je posećivo zatvorenike tamo. I kao ja sednem, tamo televizor već upaljen. Malo pogledam, nekako ukapiram da je razlika 6 sati u vremenu između Moskve i ovog gde smo stigli. I kao ja sad da se spremim, oni me čekaju, pa idemo kao da nešto klopnemo svi zajedno, po protokolu. Naravno, ulazim u WC, treba da uradim stvar, sedam na šolju i sad gledam čime da se obrišem. Pogledam ovde. Aha, ovde je ekser nabijen u zidu i na ekseru u tom velelepnom apartmanu parčići novina isečeni ili isepani i nabijeni. Ujebote, rekao, dobro, ja sam navikao na to, ja sam novinama se brisao i ja tagan malo jebih, nije kakav klozet papir, dok sam živao ko klinac. Pap, skinem ja ono, kao da se obrišem, sa oproštenjem gledalcima, i jao, bol, ogrebotina neka, rekao da nisam i ekser pokupio ogreb. Gledam šta je, pogledam, a novine, ona duboka štampa, olovo izlazi, jebote, možda čitaš
možeš da čitaš ko, umjesto Braille azbuke zažmuriš i pipaš slova i možda čitaš pipajući. Znači ona neka štampa, ne znam ja, detroše, pa imaju olova, svi imaju koliko hoće. Grune on olova, ona slova, reljef na buraseru. E, živo istile, evo ništa nisam dodao, ništa, evo tako mi se odigrao. E, rekao, dobro, sad kad se već ogrebo, sad idemo da jedemo. Silazim dole i ovi me čekaju, opet Volga, ba, gde ćemo, idemo u armijsku, u sedište armijske oblasti, ovaj general, njegovi smo gosti. Sedamo i stižemo u ovaj kasernu, to nije kasernu, to je, ne znam ja, kao pola Sibira je to gde. Ulazimo, votka, kavijar crveni, votka, kavijar crveni na nekom hlebu koji je, možda razbiš glavu nekom. Jedemo ono, drž, ne daj, pijemo nešto kao ovaj prevodi, priča, ne znam koliko, milion vojnika su u tom momentu imali, recimo, ono, na odsluženju vojnog roka, ne tu, nego, mislim, te njihove kasarne, odsluženje vojnog, možda i dva, ne znam, u istom momentu koliko ih služilo. I krene general da se skida. Ja gledam i ja potrebno rekao, vrućina mu. A jesi toplo ono malo bilo tamo, ne, topline u hotelu. Meni ne pada na pamet, skine se već smrzao toliko da ne mogu da, da ne mogu da, sad svo kućim. Ali votka me malo spasila, on se skida. On skida pantalone. Ovi skidaju isto, svi. Ja rekao, sad će da me karaju za ovaj čelik. 100%, rekao ja ovo mom. Rekao, bre, šta je ovo? Ja, znaš, možda je to običaj, kresno ovo što kupuje čelik. Buraziru, goli. Ja se još ne skidam. On kaže, skinite se, idemo da plivamo. Da plivamo? Tek sad neću da se skinem. Te da plivamo. Kaže, idemo da plivamo slobodno. Kaže, tu ima bazen, je zatvoren. Ja se skidam. I ja, go. Idemo, landaraju nam ove. Idemo jedan za drugim. Ko u logoru, tako sam zamišljao da idu u logoru tamo u Auschwitzu, u gastu komoru, nas jedno 7-8, jedan za drugim. Pa, goli bosi. Dolazimo, prolazi jedan tap, bazen zatvoren, puši se sve upi. Gledam ja onaj bazen, nije brown, skoro crna voda. Ja gledam, jao, neću čelik, spasite me odavde. Skače general, bup, zaroni, ovako izađe grgoće. Ovi za njim i oni grgoću. Piju. Ja reku, šta je bre ovo, neki običaj, ko je vama reku? Ja ovo prevodica, on nešto kao zna, ne zna ni on ništa. Gleda on, pita ove, kaže, to je u znak dobrodošlice, bazen pun gruzijskog čaja. Oni su roknuli vodu i nabili čaj, verovatno ga drže 2-3 dana dok nije otpustio, razumeš? I Burazio vidi se ono plio i ono čaja, oni ne cvetići, nego oni listići, ali... Ja rekao, jel mogu ja da ne grgoćem? Ili da otpivam u drugi deo bazena, neki ide u pičku, ne znam da li su prali nogi, ne znam šta je, sad ja treba grgoćem. Ne. Kaže, aj, ja se okupam, Boraziru, to nikad neću da zaboravim. To, je li ima to negde? To nema nigde, je li možemo neki scenarista da napiše, da sedne da napiše scenariju u kome te ovi se skidaju i skačete svi u bazen sa gruzijskim čajem. Znači, možda oni nisu imali rolse, možda nisu imali, a su čaje imali na tone. Ovi Gruzici proizvodili čaj i gurali u celu Rusiju, u Sovjetski savez. I u znak dobrodošlice meni, ja u čaju plivam. Ludilo. Znači, pazi, ovo je toliko apsurdno bilo sve, da sam ja na kraju mislio da oni ni nemaju čelik. Sve mi se učinilo tako nešto. Prenoćimo ujutro u automobile i idemo u Železaru. Idemo u Železaru koja je tu. Tu. 5,5 sati vožnje.
U Sibiru 5,5 je najbliži komšija. Je. 5,5 sati vožnje po putu koji je širok 100 metara, a očišćen, sneg, okolo metar snega, a put očišćen. Idu neki buldožeri, srećemo mi buldožere neki. Rekao, šta je ovo, nikad nisam vidio, ni čuo da postoje ovako široko. To je, kaže, u slučaju rata, to je služi kao pista avionska. Znači, ceo taj put je avionska pista, jer on može sletiti tu, može sletiti na sredini, i sad hoće pobede Ruse, pobedi mojku. Deda, pove, ko će da stigne tamo u Sibir, evo i da sleći avioni. Alo, oni imaju pistu 100 metara široku, 300 km dugačku. Da li razumeš da tu stalno može da svaki avion da sleti? Oni su sad to pravili. Ko će da se vozi tamo, nema 3 automobila, meni to nije palo na pamet. Uglavnom, idemo iz daljine, vidimo 50, 60, možda 100, ne znam više, onih ogromnih dimnjaka, onih ovde ih kao ima... Kao u Smederevu. Pa u Smederevu ima 3 ili 2, u Zenici je bilo 2 možda, ne znam ja 3. Ovde 50. Ja sad pitam ovoga, šta, pa kaže, to je železara ta koja proizvodi, kaže, 30 miliona, 34, ne. Proizvodi ovog što je meni trebalo 30 miliona tona. Buraziru, oni su, kaže mi on, ja rekao še, molim, tog momenta je Rusija proizvodila 250 miliona tona čelika godišnje. Sve zemlje sveta zajedno nisu ni blizu dogurale do te količine čelika. 250 miliona tona čelika. I to naravno nema da se potroši. I sad ja vidim male avale, jedna mala avala, druga mala avala, kako prilazimo železa. Šta je ovo, reku, sred Sibira brda je prekriveno snegom. Ne, kaže, to je stok čelika. Tu se decenijama proizvodi, niko ne kupuje, niko ne kupuje, ne koristi se, ali važno je puna zaposlenost, ono, znaš, full employment, i krkaju na ta brda, razumeš, bez ideje da ga prodaju. Važna je proizvodnja i rad, da radnici mogu da rade. Neverovatno, pazi, apsurd do apsurda, da ne možeš da shvatiš je. Međutim, meni odmah padne na pamet, kad to tako krkaju i njima to... isplatit će im se i da im odvezem to, da im se više ne... Tačno. I ja stvarno dođem tu do nekih cena, mislim, nepojmljivih cena. U tom momentu, posle, naravno, se to... A ko je to odnos, čisto da bi slušalci mogli da... Ja, ako ti kažem da sam plaćao možda, eto, kliničko, nabavljao sam rublje, pa sam za te pare koje sam donao, za dolare neke, sam uspevao da promenim u rublje, na opet čudan način. To je vrlo teško bilo doći do rublje u... Lakše bilo doći do dolara je, nego do rublje. Ali za rublje sam kupao po 10 rublja. Koliko je tu dolarima bilo tada? Pa ne znam, ne, u rubljama za 10 dolara, da. Tako to sam teo kažem, ne mogu sad setim odnos. A cena na tržištu je bila koliko? 240, ja sam dao sa popustom 220 Mitsubishi, Nishu Iwai, japanskim firmama, nekim Italijanima, idem i dođem. Znači, nepojmljiva zarada. I sad, kad smo to porazgovali, znaš, uđeš unutra u tu, pokazuju mi železaru, unutra 100 stepeni je... Latra, ona iz onih peći, cepa. Ja primetim, znaš, ono, da ispod šlemova svi imaju duge kose, evo ti, ja rekao, ovi veći rock'n'rolleri nego ja je, u sred Sibira. Ne pričam ništa, ali gledam i čudim se. Izlazimo napolje, kad smo to završili, prelepa neka, to mi kao da ostalo do dana današnjeg, prelepa plava riba, puši. Ja rekao, šta ovo radi ovde, jeba? A ovaj, kažem ovom da pita. Rekao da nije neka, ono, šefica računovodstva da pokušam da privedem u hotel. A on kaže, pa dobro, zezim. A on kaže, pa kaže, 90% su i žene ovde. Znači, oni rokeri s dugim kosama, to su žene, buraziru, koje rade u železari, na visokim pećima. Pa rekao, zašto? Pa kaže, gro muškarac se izbrisalo, kogod je mogo izbrisati, on izbris. Žene nemaju kud,
i sede u razeru i rade u tim. Mislim, šok do šoka. Ej, to. Znači, ljudi kad razmišljaju o Rusiji, nisu svesni snage i tog ludila. Sad će njih kao neko da osvoji i da ih nešto kao da im stane na žulj. Edi bre, dečku. Ne može im niko ništa uraziti. Nikad. To je neviđena zemlja i nacija. Nikad im niko ne može ni da prismrdi. Pa dobro, nisam daleko od toga. Dokazalo si sa Napoleonom i sa Hitlerom i sad isto tako i bla, bla, bla. Bez nekih mojih pretrenih simpatija za to. Za ovo ili za ono. Nego ja samo logično razmišljam o onome što sam još tad video. A ovo što sad se odigrava i ovo što sad, to je isto tako verovatno na isti način još luđi. Da sad neko ode u njihov neki fabrički onaj kombinat vojni i nešto. Sad će da vidi bre neke stvari koje ovaj ne može ni da zamisli za sledeći 50 godina bre. Šta ti oni su bre totalno ludilo bre. Mislim, sad govorim malo o nekoj sadašnjosti jer to što sam video tad me je već potpuno gurnulo to da sam ja u nekom nestvarnom svetu. Znači, to je potpuno neko ludilo. Evo i sad kad pričam o tome, ja se još uvijek čudim svemu to. Ali dobro, nevezano. Jeste sklopili deal? Sklopio sam neki deal, druge neke železare. Ovo sam izabrao kao vrlo specifičnu s drugim nekim železaracima. Još više. Glavni problem je bio logistika. Kako prevesti to? Ti to dobiješ jeftino. Ali nema čime da se prevezi. Mi samo vozovi. Naravno. A vozovima putuju vojnici, ti silni stotine iljada vojnika na odmore, dopuste, jer tad je rok traje 2,5-3 godine u Rusiji. I onda imaju pravo jednogodišnji valjda da odu da posete familiju i tako dalje. I to su stalno vozovi koji šibaju puni vojnika. I ja sad sedim sa ovim generalom, 1, 2, 3 dana, hoćemo poletimo, ne može, loše vreme, otkazan let, to se ispostavilo posle da smo 20 dana kretali na aerodrom, da poletimo, izađemo iz hotela, ladno, odemo jedno 15 minuta od hotela ka aerodromu, u polje malo zalomimo, on otvara gepek, vadi iz gepeka, i to je bila procedura svaki dan tih 20 dana. Vadi ovaj gvozdenu šipku na kojoj ogromni ovako pačići mesa, a umotano u neke krpe da drži toplotu, puši se sve i onda to jedemo, votka, to je bila neko meso, ne znam ni od čega. Aerodrom, otkazan let. 20. dan sam rešio da kupim, prva stvar koju ću da kupim u životu je avion. Samo da mogu da poletim kad hoću. Jer to, ta vrsta zatvora, kad ti ne znaš ni kad ćeš da poletiš, 20 dana već ideš, 20 dana se vraćam u hotel, ne znam šta da radim sa sobom. Na silu zaspim, znaš, samo da prespavam vreme. Ovi dolaze, nešto me animiraju, ali... Uglavnom, to mi je pomoglo da razbistrim čitavu stvar i sa generalom dogovorim da probamo da iskoristimo te vozove. On kaže, nemoguće, to je sve zabukirano. I sad dolazimo do jedne od mojih, do jednog od mojih većih izuma. Opet glupi, ali ti neki glupi, prosti i pale. Jer kad god sam nešto pokušao komplikovati u životu, nije upalio. Ja rekao, pa možeš ti da napraviš neku specijalnu situaciju? Hajde da kažem neko vanredno stanje. Jer nije daleko granice ovamo, recimo, ni s Kinom. Tad nešto nisu bili ni dobri odnosi. Nešto da probaš da smutiš da se prekidaju odsustva. Samo da ja prevezem čeli, koliko mi treba. Razmišlja on. Kaže, javit ću ti. Mi naravno opet se vraćamo i tako dok smo se njih vraćali, on smislio. Dekret specijalan, razgovarao je već sa Moskvom i na neki volšeban način je on uspeo da meni omogući da ti vozovi umesto prevoze vojnike da se prirede da meni prevezu moj čelik. Posle toga to je moglo samo u tom periodu od jednom, otprilike 20 do mesec dana.
posle mora da jurim druge železare koje su imale mogućnost da šaltaju to. Ali ovde da sam ovo dobio najjeftinije, da sam najveću lovu zaradio, to je možda je bilo jedno 400-500 hiljada tona. Ne mogu sad baš tačno. To ste prodavali Japanci, Italijanima? Prevashodno Mitsubishiju i Nisho Iwaiju. A Italijanima nešto kasnije. I to s Italijanima je bilo isto. To je potpuno ludilo, jer opet kao i onaj kukuruz kroz Austriju, i ovo je moralo nekako da se uvali u evropsku zajednicu. I opet su postale kvote, naravno, za čelik iz Rusije i tako dalje. I onda sam prevozio to na Sardiniju kod partnera nekih italijanskih koji su mi postali i prijatelji umeđu vremenu, posle toga nisu živi sad, ali oni su kao da su ta porodica kao da je vladala Sardinijom otprilike, jer su mogli raditi šta su hteli. Znači, dođe ovaj čelik u Kaljari, oni ga nacionalizuju kao da je italijanski, kao da su oni to negde nešto uradili i proizveli. Gledali im se verovatno kroz prste ili šta, ali onda smo gruvali to po Evropi. I to je išlo, sve to ovako, kad ja pričam, sad deluje prosto. Međutim, ne da nije prosto, nego je logistika koja zahteva 24-časovni trud all year round, cijeli godin. Ako redovno izvoziš, ako redovno to prodaješ, to je učinioci, ko se učestvuje u tome, ko žmuri na jedno oko, ko na dva, ko ću, idi mi, dođi mi. Prilično sam ja tu i nerava izgubio, da budem iskren. Ali dobro sam, na neki način sam uživao u tim zavezivanjima, a lova koja je dolazila mi je omogućavala da pravim ljude srećnim. Nešto sam ja i donirao, levo i desno. I ovo, ali svi oko vas su živeli skoro pa kao vi. Ma ne samo oko mene i oni koji me nikad nisu videli. Dovoljno je bilo da upadnem u neki buzuki bar tamo na Kipru ili u Grčkoj, u Atini ili u diskoteku u Londonu ili na Ibici kasnije. Kad se preselio u Marbeju. Mislim, to na Ibici recimo je već legendarna neka moj doživljaj gde sam gruno 300 i nešto hiljada dolara za račun, da bi cela diskoteka u kojoj je bilo 4,5-5 hiljada ljudi dobila po čašu Dom Perignona. Jer kad sam došao, malo se nisu smeli, svi nekako bili, znači, ono, diskoteka, ozbiljni, kao da im je neko ubio nekoga, rekao, a sad ja treba sedim u diskoteci u kojoj je kao na sahrani. Rekao, udri, zovne moje menadžere. To mi je, by the way, najveći ceh koji sam platio. Kako je bilo, 340.000? Oko 340, nešto tako. Prvo nisu mogli skupe tih 400 i nešto boca, čini mi se. Pa su skupljali 2-3 sata, pa dok ovaj moj drug nije izbrojao da su svi tu i da svako može dobije po čašu, nije bilo plaćanje. E, onda je bilo to. Sećam se da sam to onda dedication posvetio sinu tadašnjeg saudijskog kralja Fahada, koji sede u nekom separeu blizu mog. Upoznali smo se nešto ranije, još bili par godina ranije negde, pa kad sam ga video, onda kao strogo sam naravno zabranjivo da se najavi bilo šta, da sam ja to nešto častio ili naravno, ne, svi kao, ko je poklonio, i ako baš treba, eto, u zahvalnost njemu je neko. I tako je bilo na kraju. Jeste se takvičili sa šejcima ko će više šampanja da otvori? Nisam ja taj tip, ali sam ih pobeđivao ja redano. Ne, jer, znaš šta, oni pre nego što potrošim, uvek moraju konsultuju nekoga. Ti bar koje sam ja sretao, koji su bili mog doba nekog, u tom momentu je to bilo 40. godine.
A obično su to ti prinčevi, ti, oni imaju naravno ogromnu lovu, jer glava porodice, njegov otac, u ovom konkretnom slučaju kralj, ima svoje te neke finansijske savjetnike koji kad su neka veće kupovine ovog ili onog, onda moraju da odobre. Ko odobra, obično su, ja sam to naučio, obično braća školovana po Americi, majke od ovoga. To je braća žene od kralja tadašnje. Zbog čega je to tako, ne znam, ali skoro uvek i po pravilu ti arapski bogataši stave lovu u ruke braći njihovih žena. To ti ovako neko nepisano pravilo. I šta oni, znači, mora neko da im odobri? Ovi zove telefonom i onda za 5 minuta ovi kaže važi, može. Znaš. Znači, dok nisu oni postali nosioci tog bogatstva, moraju da se konsultuju. Ne može ovo, kao, ima on 15-20 hiljada kod sebe, ali kad treba ovako nešto da uradi koje ja prvo, verovatno mu ne bi dozvolili, a drugo možda nisu ni ludi koja, ali oni čuvaju to što se radi, ja sam gledao da što pre to kurtališem, jer sam u jednom momentu kapirao, skoro da sam pa namerno trošio, jer sam ukapirao da nisam rođen za to. Znaš, ti moraš da si rođen u engleskoj plemičkoj porodici koja je nasledila, ima zamkove, ovo ono, i da rasteš sa tom lovom, i onda ti znaš i da čuvaš, da paziš, znaš gde su limiti i tako dalje. A ja, onako razulareno, razumeš, odjednom sam se našao u situaciji da da nemam apsolutno nikakvo merilo ni o čemu. Znači ono kao, može ovo, može ono, da se ovi smeju. Sad ti nekom kažeš, ja sam kupio toliki šampanje da bi se ovi smejali. A ja sam stvarno hteo da se oni smeju. Nisam ja imao nikakav tu interes svoj ili bildovan njega. Jel da sam bildovan njega, ja bi izašao pored dižokeja, najavljivo se, znaš, i tako, ovi bi me najavljivali to. Ne, niko nije znao. Saznalo se, znao je par ovih koji su provukli moju karticu. Razumeš? Ne, jer obično to se radi da bi se negde lečio kompleks. I ja sam imao sve uslove da i ja lečim kompleks. Jer sam krenuo iz Jatagan, male maslebe jedna druga, maslebe šećer jedna druga, i sad dolazim do aviona, do jahte, do bla bla bla, i sad bi ja trebalo da kažem, vidite kako sam ja uspeo. Međutim, ne. Možda zato što sam i umetnik, pa mi je važnije da cenim osjećaj drugih oko mene i tako dalje, nego da mi se dive, jer sam prilično rano ukapirao da divljenje nosi i zavist. On ti se kao divi malo, a ovamo bi da ti noge polomi jednu i drugu, razumeš, podsjećaš ga kako on eto nije uspeo, kako je on nesposoban. Tako da sam osjećao i neku krivicu. Baš mi nije bilo prijatno dok sam imao te velike pare. I trudili ste se da ih potrošite? Instinktivno. Nisam ja sad odlučio, sad ću sve da spičkam pa da nemam ništa. Mislim, to bi bilo glupo, mada sam ja mnogo, mnogo glupih stvari uradio, ali sam učinio sve da tako ispadne. Mislim, znaš, mogu sam ja sednem i da stavim prst na čelo i da kažem, ej, jebi ga, ostaćeš jednog dana bez kinte, kao što si desio. Ja sam u jednom momentu, sticajem okolnosti koje su se odigrale, berza pukla, ogromnu lovu, pumpa u klubu Marbeji, ogromno love, zaposlenih 100, renoviraj stadion, bla, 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 truć, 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 i na kraju ti vidiš, samo se odliva lova, a pošto sam se penzionisao kad sam otišao u Marbeju sa željom da ne radim, da samo budem s muzikom, da malo pišem, i da eto porodici priuštim, ćerkama, da recimo tri ćerke, da imaju start bolji nego što sam ja imao u Jatagan Maui. I tu sam se izvezno, mislim, u cijeloj varijanti, jer sve to što se odigrava kad imaš velike pare je u isto vreme i jedna velika zamka.
što je najveći fazon, ne može pobegneš. Znaš, kao kad zamka u šumi uvati nogu lisicije. Tako sam se i ja osjećao. Da sam uvaćen u zamku, nikog ne krivim, naravno, ali velika lova je velika zamka. I ovaj, ako si me pozvao ovde da ohrabrim mlade, nove biznismene, ovaj, moram da ih razočaram, jer ako budu jurcali za dobrim i jakim biznisom i za lovom, u jednom momentu će da ukapiraju da su izgubili sebe, ali to je 100%. Tako. I otud ona moja neka krilatica, ona stara jevrejska, da Bog da imao pa nemao, kod mene je inverzija. Da Bog da nemao pa imao. Svi koji nisu imali, a uletili su nešto veliko, ako mogu da kažem, ne jebaće. Jeste viđali takve primere i oko sebe? Pa ajmo ovako, jel ti misliš, recimo ovako gledajući, da je Bill Gates ili, ne znam, Elon Musk, da su to srećni ljudi? Ma jesu, kurde. Pa ne zna da li ga juri ovi, da li ga ona drža, ili da li ga poreznici, da li Deep State, da li šalje 5 satelita danas i jevi u svemir ili ne. Misliš li da on može da vodi neki običan život protkan osjećanjima, protkan detaljima? Ne. Mislim, ja sam to osetio, tako da mogu da pričam u fragmentu, ali mi je dovoljno da generalizujem stvari i da vidim da sam u stvari nagrabusio. I još jedno mi ponovio, da Bog da nemo pa imo je kletva koja kad se prevede bi trebalo da znači nemoj, ako nisi imao ništa u životu, da stremiš nekim visinama suludim, budi zadovoljan ako doguraš, recimo u beogradskim razmerama, do pekare, kako se zove ovde? Trpković. Ovo je ovde ispod, malo tu. Za ovo ne znam, Trpković je Trpkovića. Tu. Zamisli Trpković, ispod radara, pravi on jedno 20.000 mesečno, čist profit, kad sve plati, možda i više. Daj ćeš potrošiti, pa. Šta, ne mora on da kupuje ko ja na Ibici, jebi. Znaš, ode na Ušće i ovaj, evo ga koncert Cecin i on sad časti sve Coca-Cola, nije mi, koji će ti to. Sediš lepo, živiš, nema, ne jurite niko. To bi trebalo bude neki model po meni. A ovo, pa evo gledaj kod nas, najbogatiji, najuspešniji, do duše kako su došli do svega toga, to je sad drugo, u ovakvom sistemu kakav je bio i kakav je još uvek naš. Jedan upucan, jedan u zatvoru, jedan bacili bombu na kuću. Koji će ti to? Šta je? To je ta sreća. Ej, dibre. Pouka, ako mogu da delim pouke iz mog ličnog iskustva, je odrediš jedan nivo određen koji te zadovoljava, radiš ono što voliš i što uživaš, nešto kao ti sad, brzo će da ti napakuju ovde ove poreznike, da ti pregledaju knjige, ne brini ništa, čim si uspeo. Ovoj, ali dobro, ti nisi dogurao dotle da budeš taj koga će da, na koga će da upiru prst. Radiš, znači, talentovan si, imaš toliko tih gledalaca, biraš teme, ljudi ti dolaze. Evo, ja sam ti došao, do duše, zbog knjige, izvini. A sad, od kako se malo znamo, i zbog tebe. Jer je evidentno, ako ja mogu da procenim, da si šarmantan, inteligentan, ne bi ti uspeo u svemu ovome da nisi takav. I talentovan. I radiš. U tom kontekstu, ja bi se menio s tobom tad kad sam imao sve avione da budem ovo što ti sad, majke mi moje. Apsolutno sam Trumpa. Siguran. Ne, siguran sam. Ako bi mogli u vremensku Trumpu da napravimo, pa da ja onaj iz, od pre 30 godina ovaj, mogu da budem ovo što si ti sad, sad iz ove kože bi izabrao to.
verujem, 100%. To, ne bez lidsko dvoumljenje. Znači, možeš da budeš nasmejan, kao ja sad kad nemam ništa. Nasmejan, relaksiran, bavim se muzikom, pravim muziku koja me oplemenjuje. Drugi, ako mogu da dođu do nje ili do ovog štiva koje sam napisao, da na neki način uživaju ili da ih zabavi ovo štivo. Eto, ja sam prezadovoljan ako sam to uspeo. To mi je neki cilj u ovim godinama. Pre neko večer sam se dobro izđuskao na nekoj... Pepe pravi. Uslovno, kao ajmo da izdamo moj, kao moja žurka. Ja rekao, ajde, imam nekoliko pesama, hoće neko da izda. Sad izlazi jedan album, kompilacija mojih pesama, neka austrijska firma ga izdaje, vinil. Dva vinila u stvari, jedan oba albuma. I krajem godine bih verovatno nešto sam razgovarao i postoji interes da snimim novi materijal. I ta prva pesma neka koju sam smiksao i koja je bila u tom krokodilu kod Pepea, je napalila publiku i dala mi malo onako energije da probam da to i realizujem, jer mi je bilo drago da ih vidim kako igraju, skaču. Nije to zbog mene, ja nisam prisutan na sceni 40 godina skoro. Znaju mi iz neke priče, verovatno po neku u toj publici, ali ne znam uopšte. Znači, primili su se na moju muziku i igraju, što je vrlo zeznuto kad pustiš prvi put stvar. Ljudi ne poznaju i onda zentuju, ali ja sam ih udario u čuturu, igrali su i sad idemo dalje, pravimo dalje i to mi je negde uživanje i stvarno sam srećniji sad sa sobom. Nego tada? Nego bilo kad. Pazi, ti se probudiš ujutru i krene da zvri telefon. U momentu kad sam imao tu veliku palatu koju sam kupio od kuvajtskog emira. U Marbelji? U Marbelji. Ogromno. Pa sam je još renovirao na hektar, ludilo jezera. 3000 kvadrata. Koliko koštala sada? E sad, dobro, ajde, nije mnogo. 9,5 cigli sam je kupio. A mogle je sad takve košti i po 30-40. Ali nije u pitanju bila ni cena, nego je on riknuo i onda nisu znali šta da radi s tom palatom, bla, bla, bla. On je nešto je bila i banka je finansirala to, pa sam ja preuzeo to, platio cash i kupio. Uglavnom, zamisli ta kućerina. I sad sam imao poslugu od recimo 7-8, na jahti posad od 11. Dva pilota u avionu. Znaš, ti ujutru kad se probudiš odjednom, imaš jedno 20 ljudi koji te samo opslužuju. Bez njih ne možeš to, a ja se ne osjećam. Još malo pa sam recimo baštovan, šiša travu, i meni dođe da ja uzmem ono da pošišam, kao nezgodno mi malo. Da, oni Englezi udare po ušima ovako, rmba i bre ceo dan za to. Kad si nisi rodio za to, razumeš? Ova kuvarica napravi neki ručak koji mi nije ukusan, umjesto uvatim da ljuljnem ono i da polomim sve, ja kao jedem, jebi ga, znaš, sutra će biti bolje. Nije to. Genetika. E, to se prenulo i na biznis neki taj, kad sam radio, jer nisam sekao, stalno mi je bilo žao nekog. Te da li će ovaj, te da li će onaj, ma kaki žao. Hoćeš da se baviš biznisom, da se mi razumemo, veliki biznis je velika prevara. Ako neko misli da je Bill Gates zaradio sve ove pare samo zbog toga što je bio talentovan, inteligentan i radio, seznu se. Pa jurili se ga kasnije ono nešto. Šta je uradio u toj nekoj to je bila neka vrsta nelojalne konkurencije, kao da ga je Vrhovni sud nešto opalio i je dobro nije završio u zatvoru svoje vremena. Znači,
uradio je nešto što i po pravilima vrlo fleksibilnim kad je biznis u pitanju u Americi. Uradio je nešto što je bilo ilegalno. Hoću da kažem da ovaj, recimo ovaj moje izvozi čelika, pa prebijanje papira neko, pa idi mi dođi mi da uđe, da ne uđe, da izađe odavde, odavde. Sve su to bile neke radnje koje je mogla se zažmuri i nisu bile još uvek sankcionisane možda nekim zakonima. Ali kad sad malo razmisliš, ti si radio nešto što je možda čak i uništilo neki, nečiji biznis. Eto ti je taj neki biznis. Da budeš onaj koji ruši, da te nije briga ni za koga, konkurenciji da kratiš noge kad god možeš, onako u prolazu, iako ti sad u ovom momentu ne smeta, prasneš ih po nogama i jednog dana će možda da ti se smetaju. Znaš, rušiš sve pored sebe, lažeš mnogo, možda i kradeš. E, to je veliki biznis. To je taj veliki biznis. E, su dolazili ovi naši biznismeni koje ste spominjali na Kipar po savete? Ma ne, mislim. Došla je pola Evrope ovi gangstera nekih da vide da li mogu uz mene da se prišlepaju pa da nekog orobe jevi i to. I pravo ti kažem, posao tih nekih koji se ne bave najgorim kriminalom, ubistvima i tako dalje, isto poštujem. Jer oni se biju negde da saseku, da ovo, da ono, da urade nešto, da bi živeli neki san, a i njima bi trebalo da bude jasno da i oni kad postanu veliki u tom svom biznisu, opet će da nagrabu se. Opet će da ih ostavi žena sa onim koji je više marno. Tako da sve u svemu nije baš mnogo pohvalno s moje tačke gledešta pričati o visokom i velikom biznisu, jer potprilike sam iskusio, znam. Pazi, prvi brodovi koje sam vozio sa čelikom, recimo, u Japan. Prvi ode i zove me Japanac i kaže, evo ga SGS, to je ta neka inspektorska firma tamo, Lloyd's SGS, bla, bla, bla. Kaže da ima više ugljenika nego, da ima manje ugljenika nego što je trebalo u tom čeliku. Kaže, moramo da ti odbijemo 20%. Dobro. Ode još jedan brod, opet. Ali vi ste potpisali ugovor da kupujete čelik po ruskom standardu, gost, ne po DIN-u ili po američkom AMTS ili kako zovati. Pa da li, ni po tom standardu to nije to. E sad, ja nisam hemičar koji će da meri procenat ugljenika u procenat tačno pa da se uverim da li su oni u pravu ili ne, nisu. E, rekao, sad ćemo da imamo. Ide sledeći brod, ide iz Novorusijska, prolazi Crno more, ulazi ovamo, pap, skrenem brod na Kipar. Stoji brod ukotljen van luke, kapetan u moj tavo gliser, ponesi pečet, brodski, važi. Jedan, drugi bordel, do ujutru do 7, pola 8, čekam da se otvori Beogradska banka u Nikozi, Borka, jedan od najvećih bankara koje sam ikad sreo, sreo sam ih mnogo, retka žena. I mislim da me volela onako, to mu je ludilo neko. I gore u kancelariju, ovom kažem, vadi pečat, bill of lading, koji je neophodan za naplatu, garancije koju su otvorili Japanci, potpiše on, udari pečat da je roba istovarena, jer samo sa bill of lading, sa pečatom, možeš da se naplatiš. Sećam se ko danas Borka me gleda,
kaže, naši da pohapse. Ja reku, Borka, svejedno je da li sam ja donao ovde i pred vama potpisao bill of lading i pečatirao, ili je stigao DHL-om. A ona kaže, pa da. Pa reku, da, vi ste pokriveni. A to što je ovaj potpisao pre nego, 7 dana pre nego što je isporučio robu, to je njegov rizik i rizik gazde broda. Može se desiti da potone, plaća osiguranje. Ako dođe stani pani, kapetan je kriv jer je pečatirao, ne ja i vi. Šta tu ima? Čudno. Ja sam mogu im unapred da tražim od Japanaca me plate pre nego što im isporuči. Postoji takvi ugovori. Znači, sve je u redu. On kaže, jeste u pravu. Pa, naplatim se ja lepo, stiže brod. 7 dana kasnije, ovi, znam ja, ide telefon, ja pa, da, opet, šta opet? Pa opet je SGS inspection utvrdio, reku, da, a ovog puta neću da vam isporučim čelik, reku. Kako? Reku, lepo, imam ja kupca, reku, na Tajvanu. Ćao, spustim slušalicu, kapetanu javim telexom da okrene brod i da krene. O, kapetan se sad usro, jer je udario pečat već. Reku, slobodno ti radi šta ti ja kažem. Kreni, pa ćeš da se vratiš. Dobro. Pre toga, naravno, on dobije lovu od mene i ove neke ribe koje u životu nije ni video i tako dalje po tim bordelima u Limasolu. Zvoni telefon. Da ide brod, reko, ide na Tajvan. Ne, vratite. I da primete robu. Ovako kakva je. Da, kad već moram. Pošalji telex. Telex stiže, ja kapetanu telex. Vraćaj se u luku. He, čekaj malo. Japanci, pošteni, nataknem ih na onu stvar. Kaki bre, pošteni, on kako krene s tobom da razgovara, to je moje iskustvo. On krene da pravi tako da te zavrne i da te orobi. Od prve reči, Kinezi ne, oni u zadnjem momentu izmisle nešto. Ali Japanci, od prvog momenta, znači kad kreneš da razgovaraš s njima, ako nisi zauzeo busiju, i povoljno, on svaku reč koju si rekao koristi. Da te navuče na to da je dogovor bio drugačiji. To ti je moje iskustvo sa istočnim velikim biznismenima i sa svakim, ne jedan, svaki. Radni Japanci, radne u pičku. Au, jebote, kako vredni kop čelice. A onaj trut, majke mu ga nabijem, što ti zavuče posle, ne valja, nema ugljenika dovoljno, nema ovo, nema ono, znači moraš da paziš, uf. Sasvim suprotno Nemac, recimo. Sad možda i oni pokvaraju, ne znam, nisam u biznisu imao već 20 godina. Ali ovaj, s Nemcima sve što si dogovorio, to je to. Bum, nema. Na reč. Ne treba ti ni ugovor, veruj mi. Te veće kompanije Nemačke. Mislim, to su ovako neke, pošto je emisija o biznisu, da ja podelim neke savete. Pikanterije. Da, pažljivo. Što ste se preselili iz Kipra u Španiju, Marbelju? Penzionis se. Znači, penzija sa koliko godina? Da, 41. Jeste imali neku cifru koju vam treba za penziju? Ne, ma ništa. Pa čekaj, mene potrefio lova, ne ovo što sam ja trgao metalima. Mene najveća lova slučajno potrefila, da se vratimo malo na to. Kako sad. To? Vrlo čudno. Skoro pa nemoguće. Opet diskoteka, naravno, jer se sve u njoj odigrao. U Limasolu. Sedim ja, dve šveđanke, tu se muvaju i ovaj jedan momak. Šampanjac. Belly Rose napolju čeka. Jedno vreme sam imao, zamislio, i to je ekscentrika. Imao sam, pošto sam dugo odsustvovao iz zemlje, uvatila me nostalgije i onda sam jedno pola godine imao
na zadnjem sedištu u Rollsu jednog violinistu divnog, koji je non stop svirao ovaj violinu, kogod uđe ne može da primi Rolls više od troje, jer sedi violinista. I kako ja krenem, on gudijevi. Ali svira u... Te carevac, svilen konac, te udri ovo, te udri ono, ovi ulaze neki, ušli ovi neki biznismeni, gledaju šta je, ne veruju očima, ovi svira violinu. Ovo, dobro, to je jedan od ekscentrizama i, moja, i dokaz ljubavi prema muzici, ali ovaj, šta se dešava? Diskoteka, znači, nailazi Mišel, jedan od Libanaca koga sam najviše voleo. Inače, znam da je bogat naslednik ovaj, jedne velike banke, da je ne imenujem sad, libanske. I žali mi se kako, kao idem sa Kipra, a ja sam za njih, za Libance, organizuo svake nedelje ovaj, libansko veče. Jer dosta izbeglica, rad besni tamo, ne zna se ko se bije s kim, četiri struje, ovaj Mišel, a on je hrišćanska falanga, a on je dole ono džuni i taj deo priobalni. Ona idu gore druz, vali džumblat u brdu. Ovaj neki Samir Džadža, on je pa neka muslimanska, ovo je bila hrišćanka, ono muslimanska garda. Ovaj neki Amin, sirijski bat, sirijska bat partija, četvoro se tuku i svi oni dolaze na Kipar. Čak sam im nešto i moja kompanija organizovala da dovedem neke Italijane da u sred rata popravljam struju. I to je bila neka suluda zarada, jer niko nije teo da ide u sred rata. Ono, oj, subiše svi. Oj, ja, oj, i Čupko, moj drug, koji je poznat dježoki iz Duge. A znamo se još mnogo pre toga i tako dalje. I onda je on došao kod mene Kipar da malo koordinira stvari i da se dobro zvezamo, kad možemo se zvezamo. I na ovaj, smo proveli smo u Libanu, tamo kao imaš te neke zone koje su one punktove ovaj, kontrolne, pa izlaziš iz jednog punkta od ovog jednog u drugi i tako dalje, ali kad smo mi došli da popravljamo struju, ne ja, nego sam dovolj te italijanske inženjere i tehničare, ovaj, za basnoslovnu lovu, svi su skupili, svi zajedno su skupili i platili. Sve ove četiri koji ratuju, svima treba struje i svi su se složili. I staje rat kad mi dođemo. Možda sam mogu i neki duži mir da proizvedem. Ovaj, da sam ostao malo duže, recimo. I šala malo. Uglavnom, ovaj, mi smo egzekutirali tu i ja sam tu upoznao tog Mišela, o kome sad nameravam da pričam, u nekom hotelu zvao se, ne znam da li još postoji, Coral Beach Hotel, koji je bio stecište celog biznisa, politike i svega u doba tog rata i niko nije dirao tu, taj hotel jer se tu morali su negde se nađu, da ne sede na poljani, da bi pričali o mentalnom miru. Uglavnom, ovaj, baš u tom hotelu sretnem za vreme nekog nedeljnog ručka, gde je Nobel, a Nobel, ta klasa libanska, to je nešto najluđe. Prvo, prelepe žene, visoke, lepe, prelepe, lepe, odlično. Ovaj, govore po dva, tri jezika, školane, nešto po francuskoj, obično, i tako dalje. I za tim jednim stolom su sedele neke dve divne dame i sa njima ovaj mladić. I ja prolazim nako pored stola i rekao, o, svaka čast, s kakvim ribom sediš. A on ovako uradi, please sit with us. O, rekao, pa da, evo me, ja ću da sednem i neću ni da idem odavde više. Uglavnom, tu se upoznao te taj Mišel. Tu sam već saznao da je naslednik ove te banke. I sad ga srećem u diskoteci na Kipru. Viđali smo se još pre toga nekoliko puta na Kipru, ali evo ga sad dolazi.
i kaže idem s Kipra, neću više. Oni svi su stanovali, ti koji su imali love, su došli na Kipar da budu blizu Libana i čekaju ishod rata. Svaki čas će mir, ali nikako. Ja rekao, zašto ideš? Pa kaže, evo, već dve godine pokušavamo da dobijemo dozvolu za offshore banking i nikako. Kaže, evo, juče su me odbili ponovo i tako dalje. A ovaj koji je sedao pored mene, da ga ne imenujem, hoće da bude pričvrljio se ovoj Šveđanki, nema bolji izraz. Ja rekao, evo viš, sad nema ništa. Večeras one idu obe sa mnom, to jest jedna ide kući, druga ne znam, a ti ideš kući, pa kad sutra središ dozvolu Mišelu, opet ćemo da izađemo, rekao, na večeru. On me gleda, znaš, ovako treperi, vidim, potpuno zakačio, znaš, on Šveđanka, duge noge, plava, plavači, lepo. On kao i svi Kiprani, ono malo ganci. Uglavnom, ja rekao Mišela, Miša, šta je imao toga, bre, evo te, vidiš, ako se slučajno, ja iz zezanja, evo, onako, čistog zezanja. On kaže, Bob, 0,5 promila od prometa, nešto bubne. Držim te za reč. A smeji mi se Brk, jer znam ja šta, njega odbije dve godine, sad će ovaj, ali ja znam ko je ovaj. Sin onoga koji je taj. Da ne imenujem. 12 sati sutra zove ovaj. Kaže, reci tvom prijatelju Mišelu da ide, sve je sređeno. Oće mali da cepa ovu učenju. Potrudio se. Ja zovem Mišela, Mišela, kaj nemoj da me zezaš. E, idi bre, rekao čoveče, rekao je da ideš, idi, pa ako smo se zezali, zezamo. Zove on za sad, tipu urla. A, vrišti, kaže, imam rešenje, imam da možemo da otvorimo banku odmah. Da možemo odmah da počnemo sa radom, oni su već bili kupili zgradu. Burazeru, prođe to, sad on putuje po svetu. Šta se ispostavilo? Oni su držali, ta banka je držala sve depozite svih ovih najbogatijih Arapa iz Aliva i ovamo Arabi i sve ostalo, u Švajcarskoj, i plaćali su negativnu kamatu, to je bila negativna kamata. Oni su plaćali da im ovi drže te depozite. To mi nije bilo poznato do tada. Da gruneš pare u neku banku, nije to gurnuto u sef, pa kao sad u sefu se čuva. Ne. Nego se okreće. Nego se okreće lova, a ti još plaćaš kamatu na to što ti Švajcarci, divni Švajcarci vrte pare tvoje. Uglavnom, 6 meseci prođe. Zove me, kaže, da ne kaže sad banku. Kaže, jel možete da dođete, gospodine Petroviću, da uradimo nešto sa ovim vašim parama? Ja sam, koje pare? Pa kaže, vaš dogovor s Mišelom. Pa ureko, jebote, nije moguće. Ako sam pravio 34 soma, jebote, da pokrijem ove šampanjce, samo što sam ovom rekao, to rekao, super biznis. Odem ja u banku da otvorim račun, da oni sad nešto malo urade s tim param, ona mi daje ono kao stanje. I ja gledam, jer je 250.000 dolara. Ili recimo 260, mislim, ne mogu sad tačno da se sjetim, ali tu je negde bilo 200 i nešto hiljada. Jarko, i kažem to na kao, 260. I ovako, kaže, gospodine Petroviću, pročitajte bolje to. Nije to, ne? Ja gledam, udani su ga. 2,5 miliona, ja čitam ono nule, ono. Oha, gospodine Petrović, to je 25 miliona. Ja ovako, evo ću padne stolice, evo. Ne, evo, već pao sa stolice, samo mi niko nije rekao. Rekao, šta je, ja postoji takav loto, da postoji nešto, da na ovaj način može se odigrati stvari. Ja rekao, jebo, sad stalno sedim u diskoteci, od jutra do mraka. Od 6 ujutru do 6 sledećeg jutra. Samo da sačekam opet ne. Kao, evo sad sedim ovde malo, očigledno nedovoljno i nesrećeno. Ne dešava mi se ništa. Uglavnom,
long story short, pomognem ja, pročulo se to još nekoliko banaka koje su čekale, verovatno čekale da se smiluju, da korumpiraju da bi dobili dozvolu. Drugog razloga nije bilo. Znaš, kao ti sad ne možeš da otvoriš, ti možeš, nego verovatno se trebalo da se plati nešto. Ili u ovom slučaju da se cepne šveđan. I burazeru, ja znači, bez podmićivanja onog klasičnog, samo zbog toga što sam pretpostavljam vozio Rolls, pa se ove šveđanke, nisam ja loši ni izgledao, ali ove šveđanke se napalila na Rolls, znaš, pa drži, i onda one sa mnom, a ovaj na njih, znaš, baba za dedu, deda za babu, ovaj za repu i iščupaću. I tako ja iščupam tih 20 i nešto miliona, nisam iščupao, nego me molili još da uzmem. I ovih nekoliko banaka koji se pročulo isto, kojima sam pomogao sad kroz istu vezu, suma sumarom za 2 godine ja krknem lovu koja ne da nisam želeo. A ko je to lova? Pa, ako ti baš interesuje, evo, 390 miliona. 390 miliona? Da. Imao sam i od ranije, i od čelika, i to, ali sa tim sam otišao i penzionisao se. To je te 92. treće bila ogromna lova. To je kao sad milijarde i nešto. Pa nemam pojma, ne znam koliko je, ali recimo, sad ih dosta ima. U Kini je, kad kreneš ulicom, svaki, ajde kažemo, 100 ti ima, recimo, 50 ili... Znači, to je sad onako... Promenilo si. A koliko se menja tu sad lifestyle? Sa tih miliona na stotine miliona? Pa ne, kao što vidiš sa violinistom na zadnjem sedištu i bez tih silnih miliona, ja sam opet negde imao neko svoje ludilo koje je uspevalo. Ali koje Rolls prati celu priču. Samo Rolls. Imao sam 10 Rollsova u životu. Ne znam odakle klincu iz Jatagan male Rolls je, kao sinonim za uspeh je. To ti je neka čudna stvar. I onda nisam imao sam nesreću sa automobilima, znaš, prvi automobil koji sam kupio, znaš, počeo Kolne Storević, ovaj političan, znaš, kupim, kako se zove, prvi auto koji sam uspeo da kupim, pre diskoteke u Šumadiji, je bio neki Renault 4, onaj na izvlačenje. I krenem da povezem devojku, devojčicu, tad još, i ja sam bio dečko, nisam bio ni momak još malo. I to se odigrava bez dozvole. I ukrcam i krenemo preko Londona i kod Londona se ugasi auto i ja ne mogu da ga upalim. I drž, a u isto vreme kako se ugasio, krene alarm. Zamisli u tom Renaultu nekom, alarm. Ta, ima alarm, uopšte da ga ima jebno. Znači on je tu, on je tu bio, nekoga je namestio taj alarm da baš postoji u tom automobilu nikakvom i kod Londona. I sad možeš zamisliš mene koji sav ponosan, prvi auto, izveo devojku, auto se ugasio, ne može da idemo, ovi psuju iza, ne može da prođe trolebus, a ovaj alarm da svi vide baš da mi je stao auto. Ja reku, gotovo, od ove dvojčice neće biti ništa. I još nema dozvu. I jao, guraj, ono, ona se oznoji da gura sa mnom. Ona i to, sećam se da je bio malo viši nego što sam... nego što bih želeo. Znaš, pa sad naguraš, ono, guramo ja i onaj na trotoar. E, rekao, jednog dana ću da... I došao sam dotle da sam u Morbe imao garažu u toj palati sa 25 automobila. Od Aston Martija, Lila Lagonde sa 4 vrata jedini, do, ne znam, Ferrarija, 2 Ferrari, jedan crveni, jedan crni sa krem kožom, Testarose, do Lamborghinija, do 3 Mercedesa najluđa, mislim da ti ne pričam, džipova nekih, ne znam, nikog. E,
25 automobila. Jedan od uslova za kupovinu moje Palate je bio da ima ogromnu garažu. I to sam i postigao. E, to je sad već bilo lečenje kompleksa iz tih dana. Jel tu avion došao? Kad je avion došao? Avion sam, već sam ja doputao sa avionom u Marbeju. Već sam ga imao. Već šta je... kaže, kad može Led Zeppelin, što ne bi mogo ja? E, to je bilo, to sam ti rekao u uradu. To je dobra priča da ispričate. To mi je palo na pamet, vidi ti kažem, taj avion, meni je nekako stalno planeta mala bila. Veruj mi, stalno sam imao neki, taj neku viziju globalističku, sad i ja da se priključim, jer ali ovaj globalizam nogu. Znaš, moraš, da bi postigao sve noge na svetu, mora putuješ avionom. Ko putuješ, jebi ga vozom ili ovo, samo ćeš živiš petoro nogu. A ovako ja avionom šibnem za po dve, tri diskoteke za veče smo uspevali avionom da obradimo. Jurili smo i one vremenske zone. Živao sam 5-6 godina avion. Uglavnom, long story short, taj avion je mi omogućio da nekako planetu shvati mnogo lakše nego što je shvataju oni koji su ratovali u Vijetnamu, recimo. Negde vidiš da je to, kad ti možeš preletiš s jednog mesta na drugo, menjaju se vizije, menjaju se stavovi, ta mogućnost da progutaš prostor je u principu ovaj nešto što mogu da kažem da je iz svega toga pozitivno. Sve ostalo je negativno, ono što sam rekao. Sve, svugde sam opalio glavom o zid. Porodica mi se nekako rasturila u jednom momentu, do duše kad su i već porasli. Prijatelji, ako ih je uopšte bilo, bilo je tih par koji su stalno bili uz mene. Koliko je bilo tu sad iskreno? Moglo to da se probere? Ko je sad tu iskreno? Ko se koristi s vama? Znaš, i ako je neko iskreno bio, lepo mu je bilo sa mnom, pa je onda nastupio taj motiv korišćenja, koristi. Oni su mnogo bolje žili nego ja, by the way, ti moji prijatelji. Kao da je njihova jahta, kao da je njihova vino, kao da su njihovi automobili, kao da su njihove ribe koje su... Ja, sve je bilo bratski podeljeno, jedino sam se ja nervirao. A jest. I u datom momentu sam ukapirao da sam samog sebe razbio. A što ste kupili fudbalski klub Marbelja? E sad, to je ljubav iz detinjstva, pošto sam ja igrao u Zvezdi dosta fudbal. Od, recimo, ne znam, sedme godine u Petlićima, pa sa jednim prekidom kad sam igrao za Radnički, smo se vratili, jednom smo pobedili Zvezdu i onda su nas petoro iz tog tima koje je pobedio povukli u Zvezdu sve. Tako da smo i juniorski dane sam igrao u Zvezdi i tako, onda smo izletali jedno drugo koleno i ta moja neki san o igranju fudbala na najvišem nivou je usahao odjednom. Trebalo je nešto da odem u Maribor na pozajmicu kad sam završio juniorsku karijeru, kad sam završavala zajedno s Bogićevićem. Bogićević ode u Maribor, a ja je trebalo da napravim u toku leta operaciju na oba kolena i to je bio moment kad sam rešio da neću da idem na operaciju i da neću da igram ni fudbal više, jer sam ukapirao da bi morao da radim gro vremena u životu nešto što moram. A ja sam uvek želeo da radim otprilike ono što želim i što ne moram. Znači, baš suprotno svemu. Jer život profesionalnog sportiste je jedno permanentno moranje i disciplina. A ja sam podlegao pravilima te discipline u tom periodu juniorskom, koji je onako malo labaviji sigurno nego profesionalni. I onda sam ukapirao da sad treba se selim u Maribor. Čekaj malo. Šta je, u Mariboru ima isto ovih nekih, ima možda poneka Slovenkica, Lepalo, a ovo u Beogradu izađeš, padneš na glavu. Nije mi se išlo u Maribor i zato nisam ni operisko volen i zato sam završio. I ta želja koja je postojala, što se tiče futbala, onda sam ja projektovao u momentu kad sam imao lovu i kupio fudbalski klub. Koliko košta tada?
Pa evo i ne sjećam, sve ukupno sam potrošio dosta love na to. Ne, znaš, mislim, to je bure bez dna. Ogromno love. Na koje to red veličine? 10 miliona? Ma 50. Mnogo više, ali nije ni bitno. Pokupao sam 24 igrača. Renovirao stadion. Putovanja, pripreme. I dovedem Šekularca, mog idola iz detinjstva, da mi bude trener. On kupi nekoliko igrača, odličnih naših reprezentativaca, Bursać, Lukić, kasnije Spasić iz Real Madrida i tako. Sima Krunić, koji je bio talentovan igrač, dobar trener posle. I tako dalje, i tako dalje. Naši, autstvo. Inostranih, ne znam, Andy Gray iz Tottenhema, tu moj komši iz Marbeje, Alan Sugar, koji je bio vlasnik prve kompanije, ja mislim, u engleskoj proizvodnju kompjutera i Tottenham futbolskog kluba, mi je prodao Andy Greya, reprezentativca za ogromnu lovu, recimo, njega sam platio, ne znam. Tad, u to vreme, 5 miliona platiti igrača. On došao sa ženom nekom plavušom, zaljubljenim. Znaš, nije mu baš lako bilo da lepoticu plavušu, on crn. I imaju nekog sina, jao jevo, mora se nije na roditeljske sastanke tom sinu, jer on ne može da igra, pošto sin pravi karambol tamo u školi. Pa ako sin i žena odu, on za ovom lud, ode i on, a ja ga platio. Idi na roditeljske sastanke, moli onu da pusti ovog malog. Ovaj mali pljuje tamo, decu, spotpliće je. Dobro. Uglavnom, taj fudbal mi je naravno bio veliko zadovoljstvo. Možda ćeš pustiš neki mali insert, nešto. Stavit ćemo ili link ili ubacit ćemo. Pa nešto, i nije ni bitno. Mislim da neko vidi kako je to izgledalo. Kako je to izgledalo i šta je to bilo, pa možda i nije loše. I taj avion, i jahta, i pička. Uglavnom, i valjda će zbog svega toga, kad sad kažem da sam stvarno pukao, a jesam, ne sad, već 10 godina sam ja u borbi ljutoj, ali mi prija to, to me drži nekako, i ta muzika koju pravimo, daj neki link, recimo, za ovaj simfonijski orkestar moje supruge. Stavit ćemo. To je ta muzika koju smo mi pravili zajedno, simfonijska muzika, klasična, malo negde, posjeća na filmsku muziku neku, ali u principu je to nešto u čemu se našao posle zadovoljstvo. Ali recimo, taj fudbal mi je mnogo značio i onda su me nemam bolji izraz, odstranili iz njega. Bilo je tu raznih nekih razloga. Jedan je bio da se gradonačelnik plašio da zbog moje... Jesus Hill. Pa jeste, zbog popularnosti neke koji sam uživao među navijačima, pun stadion stalno, skandiraju moje ime. Uplašio se nekom, rekao da ću ja možda da konkurišem za gradonačelnika, Bože Gospod. Naravno, to je možda bio i neki pretekst. A glavni razlog je vjerovatno bio jer kasnije se ispostavilo da je Oro bio sa svojom ekipom Marbeju za 1,5 milijarde. I ja sam onda ukapirao da mi je prodao klub. Ja sam prvi stranac koji je bio vlasnik jednog kluba u Španiji. Ali on je to uspeo nekako da uradi i posle sam video da je najverovatnije to uradio zbog toga da bi mogao da na španski to kaže blanqueo dinero, pranje novca, da kroz klub to uradi. Tako što će da, tako što ću ja, on će da mi nađe nekog fudbalera koga ću ja da kupim po toj ceni, taj nema pojma, on će da ga kupi po 100-struko većoj ceni, ovo ima dve leve noge i onda tako opravda lovu koju je sklonio. To je bila neka mašinerija u kojoj je trebalo ja da budem žrtveno jagnje. Na svu sreću ja sam imao pare, da nisam imao pare, verovatno bi ja ušao u to. Deluje onako primamljivo, šta kupiš po jednoj ceni, ovo fudbalera, on ga prodaš po 50 puta većoj, lova ovamo, a niko ne zna, ili si ga kupio po mnogo većoj ceni, koju taj ne vredi,
pa si opet platio fragment toga, pa onda razlika se oprala, razumeš, jer kao moj klub je to kupio, pa je to onda legalno, a da ja onda njemu vratim verovatno keš i tako dalje. Tu je bilo takvih nekih mahinacija i predloga, ja odbijem to. I u tom momentu od najboljih prijatelja, on je mnogo šarmantan čovjek, bio inteligentan do bola. I onda postanemo najgori, ja ne mogu da imam neprijatelja, a on je u meni video najgore neprijatelje, jer ja nisam teo da uradim to zbog čega mi je on dao klub. Ne, prodao. I to mi je prodao za efektivu, za keš, mislim ne za keš na ruke, nego račun na račun, naravno. Uvali mi klub sa dugovima. Ugovor stoji bez dugova. I ti dugovi se nagomilali, recimo, u jedno 7-8 godina tog fudbalskog Atletico Marbella, te hacienda, to je porez, te socijalna davanja, te ovo, te ono, ispadne to se popelo na, boga mi, 20 i nešto miliona dolara. U dugovima. U dugovima. E, mi smo to potpisali jer on rekao da će te dugove da pokrije i to stoji u ugovoru. Međutim, dođe moment, on mene zove i kaže, mi nemamo pare u kasi. I šta sad? Pa kaže, plati ti pa ćemo da vidimo našto. Kurne, platim ja, plati ti pa ćemo, posle idemo zajedno kod Hajdučke česme, jebe, malo našto da se nađemo. Ja rekao, ne, krenu problemi. Hoće da nas relegira liga, jer se dugovalo ligi u nižu kategoriju takmičenja i daju neke rokove i tako nešto. On počeo plaći igrače da me miniraju, da ne igraju, da jedan žuti, crveni, dva put udari bez veze nekog tamo, bek. I ja počeo da igram bez jednog i bez dva igrača svaki meč. Skoro pa nemoguća situacija. Uglavnom, u datom momentu taj fudbal od najvećeg zadovoljstva postade moja noćna mora. Više ne znam, jeba da znaš, gde sam. Ja, blokirani svi računi kluba. Ja moram da plaćam igrače pred publikom, bacam ovako lovu i kažem, evo, ja plaćam radnike mog preduzeća, koji je moj klub, kešom, jer su mi blokirani računi, jer Gardinero, tako sam zvao Jesus Hila, Gardinero, baš to on, jer je zamazivao oči stanovnicima tako što je sve bilo cakum pakum, bašte, zeleno, cveće, pored ulica, ludilo. A ovamo milijardu i pol nestalo je. Ja ga zvao Gardinero, to ga vređalo strašno. Uglavnom, to ludilo koje sam ja pravio u Marbeji i taj stadion i stalno autobusi puni kad idemo u gosti, igramo Barcelona u Madrid, ide po 10 autobusa navijača plus posle se još nakalimi 5 autobusa njihovih žena da idu u shopping. Mene je zavolila Marbeja onako baš ljudski, jer čim sam stigao u Marbeji kupio nekoliko tih automobila, meni je Ferrari opalio i otpadne mi točak u rupu. Cela Marbella već je bila propala u tome. Ona je bila sinonim za zabavu, za glamur i tako dalje, ali u to vrijeme kad se ja došao, ona je propala bila. Čak nisu imali love da popune rupe, rupe ulicama, svugde. Pa sam ja onda na svoju ruku doveo 10 izvođača raznih, iz raznih delova Španije i za 20 dana smo popravili sve ulice u Marbella i koštalo je 4,5 miliona dolara, to se sećam kod danas. Kao poklon stanovnicima Marbeje za, recimo, novu godinu, 93. na 94. Uglavnom, sve to je uzrokovalo da je njemu neko došapnuo da se ja bijem, toliko me kao ljudi gotive i bilo ono, cijela španska štampa tu, svaki dan, mene kamere prate ceo dan, dve godine, o Marbeji se piše u svim novinama, ludnica. Ja uzeo i tu neku diskoteku,
renovirao ogromnu diskoteku, Long Legs se zvala, neke noge šetaju u vazduhu gore iznad neonske. Dovodi grupe, Kool & The Gang, Imagination, Heatwave, Shirley Bassey, mislim da ti ne nabavim, svake nedelje drugi superstar. I ja, na neki način, što bi rekli Englezi, single-handedly, jednoručno, malte ne sam, digne Marbeju od jednom u tih godinu dve u žižu. I turisti krenu da dolaze da vide to ludilo koje se odigralo u Marbeji. Ta moja jahta stalno je ispred moje jahte na molu, bilo 1500 ljudi koji gledaju šta se dešava te večer na jahtu. A ko je dolazio sve to na jahtu? Ma to je... Mislim, Beckham, Sean Connery. Pa ne, vidi, sad treba budem fascinirani i time što je on Beckham, ova, ja sam Boban Petrović. Kapiraš, ja sam tako živeo. A tad smo baš bili u nemilosti, ono kao genocidni rat, Srbi krivi za sve, jer evo vam ga. Rekao, Boban Petrović, Sean Connery, mi pije ruku iz vode, Fernando Hierro je kapitan španske reprezentacije, me grli, svi pričaju kako ću kapitena španske reprezentacije da kupim ja i da ga dovedem iz Real Madrid. Potpuno luje, Maradona dolazi, tad je završao karijeru, hoće da bude trener mog kluba. Mislim, na toj moje jahti apsolutno se nije znalo 10 godina uopšte ni ko pije, ni ko plaće. To je ludilo. I stalno ti neki, ali tako što su oni meni dolazili, a ne ja njih, kao Jurio, koji će mi oni, nego je kao bilo kao in, da dođu, da se... Te neke najbogatije naslednice u Španiji, dve sestre, one je, jedna se zaljubila, držne, da je, znaš šta... Posle, kad me žena šutnula, supruga kad me šutnula u datom momentu, posle 30 godina braka, to je 30 godina, da, 35 godina zajedno, rekao, ali sam bio lud, ova se zaljubila, bila svaki dan se udrala nogom u dupe, prelepa da dođe kod mene aktor na večeru, on se uvatio za uvo, ja lepo, razumijem, ali to kad mi je nestalo love, kad je bilo love, onda me nije interesovalo. A posle mi palo napad, baš i moglo, možda. Ali ajde. Ta jahta je bila u James Bondu filmu? Jeste, u Eagle Eye-a, mislim. GoldenEye ili? GoldenEye-a Eagle. GoldenEye plovila tamo nešto oko Monte Carla. To sam dao, pošto sam se znao i sa Brokolijem, ovim Albertom Brokolijem, zbog Sean Connery, stalno dolazi u Marbeju. I onda mi i on bio užirio za merenje nogu. Na tim mojim nekim partijima sam ja merio nogi. Kao, duge nogi. I one koje pobedi posle... Šta su bile nagrade tada? Pa ta koja pobedi na glavnom takmičenju, posle svih eliminacionih takmičenja, Ferrari. Pa ova druga, plakala jedna, koja imala duže, ali ne lepše. A i Sean Connery je izmenio... broj telefona sa ovom koja je imala lepše, a imala i lepšu glavu. Zato sam posle na takmičenjima uveo maske da ne odlučuje glava o dužini nogu. Znaš, ono, ti gledaš glavu kao da su dobre noge. Nisu dobre noge, lepa glava, ali noge na Leicester Square u Londonu pred, ne znam, 10.000 ljudi merimo noge, ludnica je. Peter Stringfellow, moj vrli prijatelj, nažalost, nije živ više, koji je imao sve najbolje klubove po Londonu, je za mene u toku letnjih meseci svake dve nedelje pravio taj long legs. Ja dođem, ne dođem, neki put, tako dalje. I onda one koje pobede, prijavi se po 1000. 40 najlepših za džabe letovanje u Marbeji dve nedelje, ali da, zašto sam to uradio? Radio sam da bi diskoteka izgledala lepo kad uđeš u nju. Ti uđeš ono prvih dva sata prazno, hoću odmah čim uđeš da odmah imaš šta da gledaš. I ono kao ove se dobro zezaju u diskoteci, preko dana na plaži, ludnica, imaju letovanje najbolje, a jedina obaveza im je da se pojave u diskoteci uveče.
što bi radili i ovako, ali za svoju lovu. Ovako su lepo imale letovanje, džeparac odličan da mogu da piju i jedu šta hoće preko dana. Iznajmljene gajbe, prvoklasne u marini, pored moje jahte i tako dalje. Ali sam izabirao i 10 lepih mladića, znaš, malo glupo, samo devojke, pa i ovih 10 lepotana. I onda sad počela se priča kako najlepši ljudi dolaze kod mene u diskoteku. Long legs. Tako da je bilo ovako, nisi mogao iglu da baciš u tu moju diskoteku Long Legs. Tu ste omiljeni bend doveli. Oh. Dečački san. Dečački san, Cool and the Gang. To je ludilo. Ja, znači, ono, ja sam vozio Rolšuje nešto kad sam imao te diskoteke po Beogradu i onda Nadi Cigali kroz onaj hodnik od drveća tamo neki, sam vozio Rolšuje i igrao sam sa sobom uz Cool and the Gang. I sanjao da odem na njihov koncert. A došli smo dotle da ih dovedem kao... doveo sam ih na otvaranje diskoteke i onda sam ih još 7 dana držao. 7 dana su još svirali, otkazali sve koncerte koje su imali. Ja platio penale da se ne pojave. I em sam platio penale, em sam njih basnoslovno platio i onda su oni šibali Ladies Night. Ladies Night. Celebration i tako dalje. 7 dana. Get down on it. 7 dana. Ovako puno, cijela Španija. E, naslovne strane, televizija, ludilo. I niko nije kapirao da sam ja u stvari tim takmičenjima za duge noge hteo da pokrenem svoju kompaniju sa brendom Long Legs. Piernas Largas na špansku. Za prodaju čarapa. Ali pod mojim dizajnom. Šta sam dobio tim izborima? Pa dobio sam ogromnu pažnju, provalio sam brend, zaradio sam još neke pare na tome, a dobio tu marketing za dž. I to na najvišem nivou. To u jednom momentu sam hteo da pored svega, pošto iz poštovanja prema ženskim nogama, postane mogul u industriji proizvodnje ženskih čarapa. I u tom kontekstu sam napravio fondaciju u Španiji, Piernas Largas Fundacion, Long Legs Fundacija, duge noge, znači fondacija za duge noge, gde sam celoj španskoj štampi predstavio svoj projekat da u roku od 50 godina povećam za santimetar i po prosečnu dužinu ženskih nogu u Španiji. I rekao usput da ću ja da budem taj koji će da kontroliše to ako budem bio živ i zdrav, jer volim da merim noge. A i Sean Connery volio još više od mene da merim noge. Uglavnom, ta ludila neka, imao sam Piernas Largas radio, Long Legs radio. Pa je ova grupa Technotronics, kako dođe koja grupa, oni, pojedini članovi grupe, idu i mere na plažama noge. Svi su volili da mere noge. I onda se javljaju preko telefona direktno u radio stanicu Piernas Largas, Long Legs, i pričaju o tome. To su bila atrakcije na plaži. Sve devojke su htjeli da im se mere noge. Sve. Pogotovo kad je prva dobila Ferrari, onda je to otišlo već, što ti kažeš, viralno. Onda su dolazili iz cele Španije da im se mere noge. Oće Ferrari. Svoj. Svak. Uglavnom, evo, to ti je nešto sa nogama, nešto o futbalu. A gde je tu rok? Rok, neki izraz bunta. Videli ste da nije baš tako kad ste videli Jaggera na jahti. Da. Pomognem u realizaciji koncerta u Malagi. Bili su neki izbori. I ja, stari komunista, pomažem. PSOE se zove to kao taj... Mislim da je Zapatero bio tad. Među vremena tu bilo raznih stvari. Mene Jesus Hill teo da istera iz Španije. Glavna vest, prva udarna na španskoj državnoj televiziji da moram da napustim Španiju u roku 24 sata jer je viza, uvedene vize, ono kao... pa ja nemam sad vizu i tako dalje, validnu.
pa sam onda pravio neke gvintove, a sve je radio to jer je teo da me se otrese. I vratit ću se na Jaggera, ne brini, podsjetim ako zaboravim, jer je ovo možda bitan detalj zbog koga možda i nije dobro imati veliku lovu. Znači, moram da izađem. I sad se ja dosetim. Sednemo ja, moja advokatkinja, cela porodica u moj avion i meni, moj klub igra u Barceloni protiv Barcelone. Mi uzletimo avionom, pošto je bilo neophodno da izađem iz Španije u 24 sata. Sedemo na avion i smislio sam da uradimo touchdown u Algarveu, to je u Portugalu. Kako avion udari, pilot otkuca, znači posada i putnici po tim i tim imenom su bili u Algarveu. Mi samo dotaknemo i nastavimo da letimo, jer je on mislio, kao objasnio je Tornju, da je mislio da nešto nije u redu sa Džajro, sa ovim nekim avionskim tim, nekim orijentirom. I nazad u Španiju i u Barcelonu. I ja gledam meč sad, tako dalje i tako dalje. Znači, mi nismo napustili Španiju de facto. Da. Ali sam imao dokument iz avionskog telexa da smo mi u stvari bili u Portugalu sa imenima putnika i sve. Sutra dan ja zovem policiju u Marbeji, odlazim tamo, sam i znao policija nacional, vola me mnogo taj jedan Adriano je bio, tako mu je bilo ime, on je bio glavni za policiju u Marbeji i odnesem u dokument da sam napustio Španiju po zahtevu zvaničnom suda u Španiji. On pogleda, ono evidentira, napustio i vratio se. Jesus Hill je teo da poludi, jer kako sam izašao, a nemam pečat. Jer da sam imao pečat, ja bi bio u kompjuteru, da sam izašao pa da se vraćao u kompjuter i bi me videli i ne bi me pustili unutra. Znači, ja sam izveo gvint. Zadovoljio sam, dokazao da sam izašao iz Španije, a nisam izašao iz Španije. I pokrenuo proces za novu vizu u ambasadi u Beogradu, a umeđu vremenu sedim legalno jer sam ispoštovao zahtev sudski. To je ovako jedan gvint bio, ali kad to ideš i radiš sve sa porodicom, stres. Stres. I to veliki. Kasnije je naručeno da me ubiju. Ko? Pa sad ko? Ja ne mogu da uprem prstom. Ali... Kako ste saznali to da su htjeli da vas ubiju? Ma i to je priča sad neka. Budite Bog s nama. Zbog sve ove popularnosti koje sam navukao na Marbeju, dobijem poziv na brod kabineta gradonačelnika Nice. I razgovaram sa gradonačelnikom, kratko, ne govori neki dobar engleski, zvao se Pera. Elem, on je video u novinama da sam ja, to su donale sve evropski i svetske novine, Ludorija, da sam u poluvremenu poklonio Lamborghini, Countach, 25-godišnjica, collection item i tako dalje, mom futbaleru Lukiću, koji je dao dva gola. I ja u poluvremenu odušenje njegovom igrom dođem i poklonim, samo što sam ja dobio 10 dana pre toga. Sean Connery mi sredio da dobijem taj Lamborghini preko Tony Dalija, pevača, njegovog dobrog druga, koji je znao iz Amerike, još iz Las Vegas i tako dalje, a koji se doselio u Marbeju i otvorio restoran gde peva, svoj restoran gde peva Los Ole Mio. Uglob, strašan pevač. I on mi je umeđu vremenu postao odličan prijatelj bio i preminuo i on, kao i Sean Connery, nažalost. Vrlo bliski prijatelji. Ako sam imao neki prijatelj u Marbeju, to su bili Tony Dalija i Sean Connery.
Uglavnom, dobijem ja taj Lamborghini preko veze neke, preko Toni Dalija koji je pevao na svadbi ćerke vlasnika Lamborghinija, bla, bla, bla. Arapi pokupovali sve, ovaj odvoji jedan, ne da Arapima, da meni. Samo 25 za 25-godišnjicu. I ja taj takav poklonim ovom Lukiću. I sada je što sam mu poklonio, nego Lukić dođe uveče kod mene i kaže, predsjedniče, tako ne zvao, kaže, ja sad moram ovo da odvezem u Beograd. Da odvezu u svet prvenstva, on gol geta. Prvi na listi. Pičići, kako se kaže na špansku. I ja rekao, i? Pa on kaže, ne mogu da igram. Ja vidim, on u nezveriju pogledu, stvarno neće moći da igra, jebo. On imao strašnu želju, posle sam to ukapirao, da to doveze. Da vide. Da vide fudbaleri Zvezde, jer su ga svi otpisali, dokle je dogurao kad na poklon dobija Lamborghini. To je bio poriv. To je bila neka, to je jed bio neki jer su ga otpisali, a bio je stvarno u tom momentu najtalentovaniji igrač u zemlji. Posle on dokazao svoju karijeru i Atletico Madridu, i ovamo i onamo, i kod mene ovde u Marbeji i tako dalje, posle Sion, ne znam, još negdje u Francuskoj gde je igrao. Uglavnom to se pročuje po novinama i sad ovaj gradonačelnik kad je pročito, kaže, ovaj neki ludak, jebote, pravi ludilo u Marbeji. Daj da ga dovedem u Nicu. Je. I on mi ponudi. I ja kažem, dobro. Meni se taman tad jahta zatekla u Nici, to marina u starom delu grada, jer je iznad ovo brdo gde se održava jedan od najboljih jazz festivala u Nici. I ja pripremio jahtu da budem jedno 10 dana na tom festivalu i da se... I tu bude jahta. Ja rekao, važi, evo doći ću. I dolazim ja, cena kluba negde 8,5 miliona dolara izašla akcije. Ništa, de facto. Ali očekuje od mene da ja napravim isti pampas kao i Marbeji. Fijeste, ludilo, futbaleri, najbolji, idi mi dođi. Ja stvarno počnem, kupujem neke futbalere, kupim dva neka Brazilca, kupim nešto i tako dalje, tako dalje. Gledam neke one videe koje ima šalje, da vidim potez neki. Kamo da sam samo sebe slušao, kamo sreće, kad prikupujem i futbalera, nego sam uvažavao razne mišljenja, ali nije ni bitno. Uglavnom, krene i tu ludilo. Opet nisma ten, taj lokalni list na strani jednoj, svaki dan jedna strana o mojim akcijama u Nici, partiji opet sad u Nici, dolazi ovi, dolazi oni, fotografiju upecali Naomi Campbell, Kate Moss, na partiju, one je došle iz Monte Carla, princ Albert im je prijatelj, posle su se družili. Uglavnom, krene problem. Prošlo mesec i po dana, dva, prva ona pripremna utakmica, meni stadion zviždi. Jer se dva meseca vrtelo kako ja otpuštam predsednika do tadašnjeg kluba, zvao se Bois. A on je bio i politička ličnost u Širakovom taboru, u Širakovoj partiji, znači za Nicu. A ovaj Peraj je bio Le Pen, desničari. I izbija sad, ja već vidim, ludilo. Ovi meni zvižde, ovi mi prodao klub, ovi hoće da drži dalje, da izgine kluba, jer i on kao i svi političari ukapirao da navijači predstavljaju vrlo važan segment u održavanju na vlasti. Ili rušenju se vlasti. Poznate ti priče, je li tako? Svima nam je poznata priča. Uglavnom, zakuva se. Odim ja u Marbeju, zove me Peraj, mislim taj koji je prevodio to, kaže gospodine Petroviću, žao nam je, ali bi vas zamolili, ako je moguće ikako, da mi vama vratimo novac, svi nam akcije. Jer, kaže, nastaje problem ogroman, politički. I kaže, malte ne da sruše vladu gradsku. Pa je rekao, kako da ne? Ja već vidu ono, on mi zvižde nešto, znaš, neki ne, ali neki... Ja rekao, super. Posle 4-5 meseca, 4 meseca nije prošlo. Kako sam kupio klub, ja sad, kažem, važi.
dolazim ja i izvršimo tu transakciju na jedan vrlo čudan način. Ja sam banka banci uplatio akcije. Meni se pare vraćaju i to još uvećane. Za znatnu sumu. Šta je to znatno? Pa, 1,5 milion, recimo. Više nego sam ja dao. I to u koferu. Vidim ja, meni to najplaćen grad, znaš, nazad, ajde sad, znaš, prošli dosta godina da ne inkriminišem ti ljudi, ko znam da li su i živi, ali nije ni bitno. Uglavnom, dolazi Mercedes, izlazi ko briljantinom zalizan jedan, nosi tašnu, kao, to je to, ja rekao, ne, nije to, a ne, mi kaže, da, to je za pretrpljeno maltretiranje. Stegnuo ruku, ja zadovoljan je bio. 10 džimi sa cekovi pokriveni sledeći 5 godina. Uglavnom, za tuđe pare. Uglavnom je, prođe opet sad jedno mesec i po dva, telefonski poziv, ja na plaži, da ne imenujem gospodina koji me zvao. Posle se ja malo i raspitao ko je Das. Uglavnom, dođe odmah, kaže, u Nicu, sedi u avioni, odmah, bez najave ičega i tako dalje. Ja rekao, sad se popiš mali, sad ja vratim onih 1,5 milion, možda i ono ostalo. Ukapiram ja da je ovaj koji meni dono neko. Kao, ja stvarno, ono, kao i uvek moje pilote, nije se retko dešavalo sa plaže, povučemo neke duge noge i pravo u avion i u London, u diskoteku. Niko nema ni odela, ni ništa. Ove devojke koje pokupimo, imao sam ja, ne znam oni ni gde idu, ali idemo, sednemo, Rolls, aerodrom i šivamo. Niko ne treba ni pasoš, jer sam znao sve ove pasoške kontrole, granične su me znale. I kad se pojavim sa ovim mahnu i cela ekipa koja ide sa mnom isto, da li je Stockholm, da li je London, da li je Milano, da li je Rim, da li je... Ono, ja sam to obigravao ko ovde kad kreneš Knez Mihajlov i svratiš u tri bara, ja sam tako ove gradove cepao na nedeljnoj bazi. Uglavnom, šta se dešava, doletim ja tamo na brod, evo ga, dolazi isti gospodin. Kaže, sediš ovde 10 dana. Ja reku, što? Kaže, naručili su mom čoveku u Marbeji da te ubije. Pazi, cijela atmosfera ide, Gardinero, ovo, ono. Nisam ja siguran da je on. Ovo, što neki su mislili da je ovaj. Mislim da smo imali, bez obzira na to suprotstavljanje, imali smo ja i gradonačelnik poštovanje neko. Sigurno, jedno prema drugom. I dan danas, evo. Ne zato što nije živ više, ali vrlo inteligentan, šarmantan čovek, skoro pa da ga zavoliš, evo. A i on mene. I stvarno se i ponašao tako i, ne znam, ja predstavljao mi ovo, ono, znaš, nabije me između njega i kralja na finalu Kupa Španskog igrao se na Atletico Madrid stadion. Znaš, čast. A ovaj kralj doveo i čerku. Verovatno da je upozna, pošto sam ja tad važio za najbogatijeg čoveka u Španiji koji ikad došao. Znaš, tu idu one šarene laže, ide ono bildovanje neke, novine, no neke nebuloze, da ja zarađujem, ne znam, 50 milijardi godišnje, nemam pojma. Znaš, i sad, nikom ja to nikad nisam ni napomenuo, niti je to bilo i blizu svega toga, ali sad, ajde, ja sad demantujem ovo, ej, di bre, piši šta hoće. Uglavnom, hoću ti kažem da smo bili mnogo bliski. I sad, bez obzira na to što sam ja izneverio njegove očekivanje u vezi sa njegovim kombinatorikama, pranje love neke i tako dalje, ne verujem da je on. Ali ekipa oko njega, kojoj se, jer on ima i mnogo love, koja se tu nakotila, ja sam im smetao da dođu do svoje love, jer nisu mogli peru
lovu kroz klub. Tako da imam čak i ideju ko je mogao to da bude od tih njegovih adjutanata. Ovaj, pogotovo što sam ostao u dobrim odnosima, postoji sa njegovim sinovima i tako, ovaj, predsjednik Atletico Madrid, ovaj dole gradonačelnik Estepona, idi mi dođi. Šta ovaj kaže, hoće da se ubiju? Hoće da kaže naručeno. Ne kaže on ko, ne znam ni ja. Ali imamo sumnje. Ispostavi se... A što je on vas zvao? Mogu da vam ne kaže, što, a koja je njegov korist bila? Pa čekaj, zvao me zato što je, kad ga je zvao ovaj vojnik njegov dole, aha, treba da prasnem tog, a Korzikanci su čudan soj. To sam posle i upoznao jer smo se i družili i onda smo mi priređivali dočeke na Korzici u Kalbiju, dođe jahta, udri, gore, dole, šuma, večere, potpuno lude, zatvore plažu samo za mene i moje goste. Ludilo. I ovaj, njemu ovaj javi i pomene Petrović, treba neku Petrovića da zvekne. Tad je bila Kosta da se puna tih ovaj, problematičnih tipova, da, u najmanju ruku, koji su bili tu pri ruci da krešu ovaj, baskice, ovaj, eto, bez suđenja, više mi dosadilo se sude, je bio posto osuđena dva neka generala, gvardije, civil, skandal, kao neka vrsta državnog terorizma i tako dalje, ali oni su bili tu i, ovaj, i tu ih je hendlovala država, oni su tu nastanili i onda su odatle operisali. Uglavnom, ovaj njemu javi, i a ovaj mi kaže, kaže da je nekom Talijanu, mafijašu to naručio. Ti bi već bio dole. Jer oni ne pitaju nikog. Nemaju oni taj, tu hijerarhiju, znaš. Ovi su disciplinovani ko vojska. Znači, to je to. A pritom drže. Sve kazine, sve što ti padne na pamet na Kordazuri je njihov izuzev Monte Carlo koji je ostao pod uticajem talijanske struje. Pa da. Uglavnom ovaj, on meni kaže i kaže sedi dok ja to ne sredim sad. Zamisli sad, Bog, gledaj splet okolnosti. Neko reku da sam lud što sam poklonio Lamborghini. Da nisam poklonio Lamborghini, ovaj ne bi čuo za mene u Nici. Ne bi zvao. Ja ne bi kupio i vratio akcije, uzu pare nazad i zadužio de facto ove koji su me spasili, zaštitili. Za remaž. Hoću da kažem, daš Lamborghini, misle svi da si lud, izgubio si toliko, a to ti spase život. Na neki tako volšeban način i nekim tako nepredvidivim kanalom. Možda zamisliš ti to. To je, mislim, aj sad, jel može neko napravi ovakav scenarij? Sedne kao, sad sam ja, Jevrenin, onaj koji piše scenarij u Hollywoodu, i sad kao, kao Lamborghini, pa ovaj došao ovamo, a ovaj odande, zvao ga gradonačelnik, koji učini onda gradonačelnik, u stvari učini ovima, jer je njihov gradonačelnik, koji štiti njihove interese, a ako, zamisli koji je tu bio ulog. Ako pukne gradonačelnik, puklo je sve što ovi drže tamo. Znači, slamka spasa. Pa, mislim, nije slamka, nego sam jednostavno sticajem okolnosti, ja, da sam se, recimo, kurčio sa oproštenjem i da nisam teo da vratim akcije, naravno da niko ne bi mrdno prstom ništa, niti, razumeš? Sve to napravi da ja kad sam se vratio, sam posle bio pod... jer je usledila pretnja. Ne znam se kome. Svima tamo, ali je ovom rečeno, gradonačelniku, nemoj da se desi Petroviću nešto, jer će da bude sve što nisi mogao ni da zamisliš. Mene je godinu dana pratilo nekoliko ovih njegovih policajaca, sa aerodroma je jedno njih 15. Da mi se slučajno ne desi, jer je rekao, desili, dobili srčani udar, bad luck za tebe. Boga je odnos sa srčanim udarom, ali ja ću misliti da si mu ti namestio. Znači, potpuno ludilo. Nešto kasnije, dve godine kasnije, zove me Arkan. Sedili smo u klupi u 25. maj osnovnoj školi, od četiri razreda prvih. Od četvrtog do osmog sedmicu dve godine u klupi.
i kaže, stari druže, gde si, kaže, ni, šta to radiš, bre? Rekao, šta? Pa kaže, ovaj ne smije da dođe, kaže, ovaj Hill sa Atletico Madrid igrao sa protiv Obilića, kup šampion. Kaže, boji se da će, kaže, Petrović će da me skenje u Beogradu. Ja rekao, alo, niti sam u tom biznisu o kome ti pričaš. Malo su nam se razišli putevi, mi se, kaže, stari druže, ja te volim najviše. Ali, jel mogu da se zamolim da ništa ne preduzmeš? Rekao, ej bre, ja sam bre klavirista, pravim muziku, ludiram se, to me ne interesuje. Ma kaže, ne interesuje te ovaj susru. Pa rekao, on susru, zato što je tu bilo nekih prijatelja koji su urgirali i to bez mog znanja, zahvaljujući pređašnjim mojim zaslugama, ne objašnjam ništa kako. Uglavnom, dođe ovaj, ali se osvrto na svakom koreku, to mi kaže čovjek koji ga je vodio ispred Obilića, da je sav bio unezveren. Uglavnom, posle Obilić ode dva put na pripreme zbog toga što se ovom ništa nije desilo i ode u Marbeju, to je blizu Marbeju tu, na pripreme neki i tako dalje. Evo, to su ti neki... Putevi čudni. Ma ne, pa to... E, ali pazi, to da li je Bog? Ja mislim da je Bog. Pa ne može. Ko može drugo? Organizati to? Ne, šta može? Ta koincidencija. Zašto mi nije zvao načelnik, ovaj gradonačelnik Rima? Da pravim u Rimu to. I da je bilo u Rimu, znači ne bi ništa. Pap. Da je bilo u Sofiji, pap. E, jedino u Nici je moglo da se odigra to tako i da ja preživim to. E sad, mogu mi neko zaključiti kao kriminalne veze, ma nema veze, nikad u životu nisam bio ni u kakvom kriminalu, ni sa kim, niti sam se družio, što je najbolje. Ja znamo se kao klinci, Arkan se da znamo klupi, ovaj drugi tamo, ovaj treći vamo. Družili smo nikad povodom nekog kriminala ili nečega. Uglavnom, šta hoću ti kažem, ovaj, kao što vidiš, imati tolike pare, biti tu gde si, glava ti u torbi, porodica se rasturi kao što se rasturila moja, potpuno, niko ne govori sa mnom već preko 10 godina. Kad je to krenulo? 2010. Odjednom sam, mi je rečeno, se ne vraćam. I ja sam poslušao. Malo. Šta je bio razlog? Ja ne znam. Dobro, verovatno, pazi, moj život takav kakav je, verovatno je na neki način ostavio traga i na porodicu. Ne verovatno, nego sigurno. I onda kad se malo porodica razilazi, deca porasla, završila fakultete, odlaze i tako dalje, onda se osetiš usamljeno i moja supruga je s pravom me otkačila. I ne da je razumem, mislim, ja sam je pošten i danas stravično, ali naravno da mi nije milo. Čak sam pravio neke pesme za, što se tiče supruge, zove se Pustolov, to će bude na albumu do kraja godine, da je pokušavam da objasnim da sam ja Pustolov. Ja razumem svu tvoju tugu i samoću, sav tvoj bol. Možda sam krivac za ovu pustoš, priznajem da sam pustolov. A ova dokle nemilost. A supruga je naša ili? Naša. Divna žena. I onda posle toga pobrbuljim skroz. Već sam izgubio to na berzi i ovamo i onamo, sve otišlo je i odlučim jednostavno da me više ne interesuje lovo. Gotovo. Kraj. Jer sve što sam doživeo, sam mogu da doživim i bez te love, mnogo kvalitetnije, a da nemam pritom sve ove ujdurme koje su mi se dešavale. Gubitak nerava, zdravlje, moždani udar, četvorostruki bajpas. Znači, ono, da Bog da nemo pa imo, i
pekari su carevi. Ti ja kažem. Ovde u Beogradu, ne znam. Rade sa belima. Pa rade s belima. Dobro, jebeš belo. Nego rade s belima i ovaj, prave stomake ljudi sretnim. Sad ću nema do Trpkovića. A, do Trpkovića, da. Pa evo, to ti je to, ne znam, možda ima tu milion nekih stvari ovaj, koje bi mogu da ti pomenem, ali sve što sam rekao je... Da završimo sa Jaggerom onu priču kratko, pa da odjavljujemo. Da. Jagger, rocker, bunt. Da, završi se taj koncert u Malagi i sad dolazi društvo kod mene na jahtu. Za tu priliku ovaj, gornja paluba je bilo jedno 15-20 nekih Norvežanki koji su došli i snimale neke reklamne spotove. Ovaj, a dole je bila neka grupa Brazilki koje su ovaj, koje su sambu kao promovisale u Španiji. I to su neka pobednička ta, kako zovu ta grupa koja pobedi na karnevalu u Brazilu, onda one su kraljice do sledeće godine. I donja paluba one gore ovo, i sad gledaš dole ove mulate, ove gore plave, tu su svi, tu je i Jagger, samo je on iz grupe došao i ovaj jedan ovaj, koji je svirao klavir u grupi. Dva dana pre toga Prince kod mene na jahti. Jer sam ga doveo, volim njegovu muziku i odsvirao je dva koncerta i onda je rešio da kupi kuću u Marbeji na brzinu i kupio za tri dana ogromnu vilu na divnom mestu, platio neki 10 iglijske širo i onda još kao novi stanovnik Marbeje napravi još dva koncerta u Bull Ringu za džabe. To su nezaboravni Princovi koncerti. I očekujem da se i on pojavi, a on treba da sleti na aerodrom ovaj, negde gde je svirao, u Rimu ili negde, nije ni bitno. Uglavnom i on treba da dođe i sad se skuplja ta ekipa, napolju naravno kao i uvek 1500 ljudi gleda ko dolazi, ko odlazi ovaj, i sad, umesto ludila na tom partiju, zbog svega što se odigrava, znamo da Jagger sve samo nije imun na ovaj ženski svet. Njega nema sat jedan i ja gledam sad gde. I, ulazim ovaj, u kancelariju kapetanovu, on sedi za kompjuterom, kucka i razgovara telefonom. Ja objašnjam, rekao, alo bre, si normalan? On kaže, sad završim s knjigovođa. Molim? Pa ono kao, koliko je karat prodati, šta ono? Molim? Satisfaction? Last time. It will be the last time. Alo bre, ti postao knjigovođa, a? To je taj rok u koji sam si ja kleo. Uvuko si me u rok, stao knjigovođa. A? Ambasador, prvi na Kubu, čim se treba se promeni vlast, oni Bono šibaju. Majke vam ga rekao, nabijem ja, uvukli ste me lepo u kombinaciju sa rokom, da ja pomislim, sloboda, ludilo, projekat, bre, druže, ceo svet progovorio engleski zbog 400 grupa koje su 61. i 62. iskrsle u Engleskoj. Pored onako muzikalnih Italijana, odjedno na Englezi drže pridike o muzici i samo na engleskom i samo engleske grupe i Udrije. I gde su sad ti nova, ta nova engleska imena, recimo u zadnjih 10 godina? Jel ima neko novo englesko? Znaš nekog novog? Ima Adele, jedna. A gde tih... Rasadnik. A gde je to Eric Clapton, Who, Rolling Stones, Sea Hollies i bla, bla, bla. Nema. Zašto? Jer je to bio državni projekat. Svi progovorili smo engleski. I Englezi uspeše u globalizaciji. Atributi državnosti, neke države su granice. I jezik. Granice njihove države su planeta Zemlja. I tako si ponaša.
Tako da u sledećem životu bih volao da budem Englez rođen u Yorkshire-u. Nadam se da će se ta želja ispuniti. Pa to, vidi ovako, kad izađem odavde, promenit ću i poželit ću da se reinkarniram u Darosavi, odakle mi je deda, kod Aranđelovca. Eto. Skromno. Pa Darosava je bre car. Bobane, hvala na koliko smo pričali. 30. Skoro nismo imali ovakav razgovor. Hvala vama, ja nisam ni osetio jer sam naišao na poljno tle. I još jednom, ako ima neka kamera... Stavit ćemo i kontakt, stavit ćemo kontakt, pa... Stavi mail, samo mail, mogu da naruče na mail i mnogo će da mi znači. Naravno, znaš i ti, ja znamo da od toga nema kinte, ali hoćemo da... Treba da, hoćemo da čuju da, rock Anje. Rokanje ima Rokanje i disk, drugi. Ima disk, mogu da saslušaju lepo muziku. Ko ima gde da ubaci CD, evo ga. Pa imaće gde da ga ubaci. Baru kola. Bobane, hvala još jedno. Ništa. Pa idemo u viralu. Ha! Da Bog da je ovaj na meni zaradio ogromnu lovu. Ajde, ako tako kažete, a mi se vidimo u narednoj biznis priči.